Dolazi jesen, prošlo je ovo proleće, pa burno leto, stiže nam vrela jesen, a evo nas ponovo na moje veliko zadovoljstvo da porazgovaramo malo sa gospodinom Nikolom Sadunovićem, predsjednikom Republikanske stranke Srbije i predsjednikom Balkanske unije republikanaca, ali tako? Tako je. Gospodine Sadunoviću, hvala vam puno što ste pristali da razgovarate sa nama i što ste izdvojili vreme za nas. Drago mi je, gospodine Nenade, sa vama je uvek onako emisija interesantna na nož, mi se po mnogo čemu razlikujemo, ali to i jeste poenta ove emisije, različita mišljenja, različiti zaključci, pa neka građani sami odluče. Prošli put ste me hvalili, sad ste me kudili, pa nije vada da ima na nož. Ne kudim vas, to je ono što u Srbiji je, kako vam kažem, drugačije mišljenje, odmah neko to shvata da je to neprijateljski stav i na nož. Znači, to je jedan demokratski način izražavanja, svako ima svoj stav, svoje razmišljenje, način na koji gleda uopšteno na život, tako da je to, mi toga moramo da se oslobodimo u Srbiji i onda će biti sve drugačije. Apsolutno. Šta se desilo, ono što mene interesuje, nismo imali prilike, tako nas i vreme nekako vodilo i vas i mene, od prošlog puta vi ste bili uhapšeni. Mnogi su to vaše hapšenje ukarakterisali. Hvala Bogu da je Nikola uhapšen, on je zapravo primio metak za većinu nas iz opozicije i jednostavno zato što su nekako traljavo probali da vas ubiju, jedan deo opozicije smatra da se spasio. Kažete nam nešto više o tome? Nažalost, Nenade, ste u pravu, to je onda i Brkić sam shvatio i iskoristio isto tu situaciju, ništa manje ni ništa više od svih drugih opozicionara, spasili su se iza tog volšebnog hapšenja. Ja mogu da kažem slobodno, to nije bilo hapšenje, to je bilo bukvalno otimanje iz kuće i kidnapovanje bez naloga za hapšenje. Kad smo mi pitali da je nalog za hapšenje, sve kada su ga zaboravili. Hvala Bogu, postoje svedoci da to i potvrde. Način na koji se sve ono kasnije odvijalo i ono moje trovanje u toj čuvenoj ćeliji 5 pokazuje očaj vlasti kad su se usudili na takav način u vanrednom stanju da se sa nekim obračunaju. Nažalost, opozicija se pokazala kao jedna, kako kažem, samoživa organizacija koja je u jednu ruku likovala, a u jednu ruku bila zahvalna za moje hapšenje. Moje hapšenje je rezultat svih onih činjenica koje sam iznosio pre 6 meseci, a koje su sada postala, kako vam kažem, jedna surova stvarnost. Pokazalo se da su testeri bili lažni, kao što sam govorio. Pokazalo se da vakcina nije dobra, kao što sad vidite da izlazi i ministar Lončar i govori da kineska vakcina nije dobra i da je Srbija neće koristiti. Pokazuje se isto tako i 5G mreža. Ono što je vrlo bitno, Nenade, bitno je da smo mi u ovom veku ponovo doživjeli pokušaj političkog ubistva, da je to ostalo onako skriveno od javnosti u Srbiji, međutim nije ostalo u svetskoj javnosti. Do dana današnjeg mi očekujemo da se podigne ta čuvena optužnica sa tim lažnim optužbama, da sam ja izazivao paniku, zamislite da su stavili to, da sam pokušaj sprečavanja nekog službenog lica u vršenju službene radnje, što sam upozorio javno da se na mene ne vrši pritisak, da kažem, odakle mi informacije, jer ću u suprotnom prijaviti i podneti krivične prijave protiv tih organa reda i policije i tužilaštva koji su to tražili od mene na takav način. Eto, to su oni uradili do dana današnjeg. Što se kaže, javno tužilaštvo je sada prebacilo, koliko smo mi mogli pratiti predmet, na osnovno javno, više tužilaštvo prebacilo na osnovno javno tužilaštvo, pokušavajući da opere ruke od toga. Mi željno očekujemo tim advokata ovde u Srbiji, tim advokata koji će doći iz sveta, da razotkrijemo ko je zapravo stajao iza tog naloga da se ja uhapsim na takav način, pod tim lažnim optužbama, kršeći zakon, i finale bilo da se otrujem u ćeliji zatvorskoj i da sam bio i oduzet 3 meseca zahvaljujući lekovima iz inostranstva, brizi moje supruge i stručnom timu koji je radio sa mnom 3 meseca. Ja sam uspeo da
povratim 90% svih svojih vitalnih funkcija. Znači, to je katastrofa, to je sramota, da ne kažem kolika je sramota te opozicije koje u to vreme su čutali i radovali se i sakrili se od straha da se i njima to ne desi. Kada smo se dogovarali za razgovor danas, vi ste rekli da možemo ovde, pa sad nisam vas najbolje razumeo, niste u kućnom pritvoru, nego šta, krijete se, ovde ste pod zaštitom, zašto ste, da tako kažem, u sigurnosti svoga doma, zašto se ne osjećate bezbedno ako izađete negde u javnost? Ja nisam u kućnom pritvoru, znači to je bilo odmah ukinuto posle 15 dana kada sam došao kući. Naravno, imao sam slobodu kretenja da idem na terapije i sve ono što je bilo potrebno da bi se oporavio od trovanja koje je bilo. Nisam, kako da vam kažem, ni pod kakvim merama da ne mogu da napustim svoj dom, nego jednostavno sam dobio takva upozorenja da je Aleksandar Vučić sa nekim svojim volšebnim, tajnim svojim kanalima pokušao da ponovo organizuje bilo kakav napad na mene i da mi time ugrozi život. Ja više nemam nameru da se obraćam ni policiji ni tužilaštvu, obraćali smo se toliko puta tražeći policijsku zaštitu i obezbeđenje, ovde su bacali bombe, eksplozivne naprave, znači sačekivali su mi dete, znači sve ono što su mogli da urade, oni su uradili i ova država je ostala nema na sve to, nijednog trenutka se nije našla odgovornom da može da zaštiti bilo kog građanina koji je pod takvim pritiskom, a kamoli političara koji je predsednik jedne opozicione stranke i pri tome i predsednik Unije Republikanaca Balkana. Iz tog razloga, poučen iskustvima i upozorenjima koje sam dobio iz inostranstva i onih grupacija ljudi koji sada već sa razlogom brinu o mom životu i nastavku mog političkog delovanja, smo doneli odluku da to održimo ovde, jer ipak je ovde sigurnije, nisam izložen toliko kretanju gde bi mogao svako da dođe i da pripuca i da uradi bilo šta i naravno nikad se ne bi otkrilo kao u slučaju Olivera Ivanovića. Izašao bi Aleksandar Vučić na televiziju i on bi rekao ne, nije Babić zgazio ženu, ne, nije Milan Radojčić ubio Olivera Ivanovića i on bi to presudio i to bi se tako završio. Da ne bi dolazili u tu situaciju i uništili mogućnost da dođe zaista jedna prava opoziciona opcija sutra na vlast i pomogne građanima u svemu onome koji su, u čemu su zahtevi građanina i kako bi želeli da žive, mi smo odlučili da pripazimo malo više i da obratimo pažnju na to. Mislim, kad kažem mi tim, jer ja sam ipak samo jedan deo tima i ono što se kaže kooperativan sam onim strukturama u stranci koji su zaduženi za moje bezbednosti. Interesantno je da ste u okviru toga plana između ostalog doneli i rešenje ili dogovor, kako hoćete, da jednostavno nema više na YouTube komentara na vašim snimcima. Tačno je, Nenade, mi smo razgovarali na izvršnom odboru i doneli smo odluku i vođa tima koji je zadužen za PR i za sve to, doneli smo odluku iz prostog razloga zato što su se na pojedinim mojim gostovanjima pojavljivali komentari koji ne priliče nekom političkom, kako kažem, duelu, razmimoilaženju misli, nego se to jednostavno odrazilo na jednu prostu uličarsku psovku, pretnje, vređanje porodice, dece, izmišljanje stvari koje ne stoje, laži i tako dalje. Ja sam u početku bio protiv toga, međutim, kada smo napravili taj sastanak i kada su obrazložili svako na svoj način do koje to mere otišlo i da je zapravo to ono što Aleksandar Vučić i ova vlast i moji suparnici politički zapravo žele, botovi raznoraznih političkih segmenata ovde u Srbiji, da na taj način nekome uruši ugled, a da mi ne možemo i ne želimo da uđemo u takvu vrstu konverzacije, onda smo doneli odluku tako da uopšte nema komentara ni pozitivnih ni negativnih. Onoga koga zaista interesuje šta ja mislim kao predsednik jedne stranke i na koji način ću da
ponudim data rešenja ili da odgovorim na pitanja vas ili kod onih ljudi kod kojih gostujem, to je nepromenljiva stavka i to ništa neće promeniti u gledanost emisije. Ali da uđemo u taj primitivizam i da damo na značaju botovima koji menjaju profile i koji ispljuju, izvređaju na najbrutalniji način, onaj uličarski način, zaista nećemo da ulazimo u takvu vrstu blatišta Aleksandra Vučića kad već ne moramo. Vi znate da republikanci imaju i svoj YouTube kanal Unija Info, mi i tamo isto nismo dozvolili komentare jer i tamo imamo apsolutnu kontrolu, mogli bi da brišemo i tako dalje, ali nećemo uopšte, kao što sam rekao, da dozvolimo sebi da uđemo u takvu njihovu prljavu igru. Iz tog razloga. Kažite mi, sada da krenemo malo onako, doći ćemo na pitanje, vi ste spomenuli Kineze, spomenuli ste vakcine, nemojte se sveškati tako odmah. Ali ja moram nešto mnogo interesantnije da spitam, to je prvo pitanje. Vi ste spomenuli, čitao sam ovih dana vaše komentare, vi ste spomenuli ovu Blackstone grupu i odnos predsjednika Aleksandra Vučića. Ja bih vas prvo zamolio da malo pojasnite u čemu se radi, ko je zapravo i šta je ta Blackstone grupa, kakve, a vrlo interesantno koliko su maštoviti. Jedna firma se zove Blackstone, druga se zove BlackRock. Kakva je odnos sa firmom BlackRock, ukoliko znate, i kako se zove, kakav je odnos, znači, gospodina Aleksandra Vučića, a onda ne znam zašto se smete, jer postoji velika veza između vašeg predsjednika, kako ga vi deklarišete, Donalda Trumpa, i firme Blackstone. A ovdje ide sledeće pitanje vezano za Blackstone. Smijem se zato što nisam očekivao to pitanje i kao uvek sa vama i uopšte u mojim emisijima nikada nisam postavljao koje će pitanja biti. Niste, evo ja to potvrđujem, zaista, ja sam se pitao danas kad ste rekli nema komentara, neko mogu pitan šta hoću, ko može, to je važno, a ostalo nema veze. Ja smatram da svaki političar ne treba da dolazi na takav način pripremljen u bilo koju emisiju, mislim da je to pogrešno, zato što onda pokazuje lažnu sliku svoju i pripremljen je na neka pitanja koja su onako škakljiva i tu trebamo da vidimo koliko je zaista ko sklon lažima, manipulacijama ili ima hrabrosti dovoljno i znanja da odgovori onako na pravi način istinom. Ja ću da, dozvolit ćete mi, daću odgovor, ali u nekim segmentima neću dati 100% iz prostog razloga, baš te povezanosti gospodin generalnog direktora koji vrši tu funkciju sad trenutno u Blackstone-u. Inače, to je čovek koji je veoma uticajan u američkom društvu, visokom društvu, u političkom smislu. Dobar je prijatelj sa gospodinom Donaldom Trumpom, igraju zajedno i golf. I Aleksandar Vučić, kao i uvek, je probao da na bilo koji način dođe do Trumpa na volšeban način, kao što je dolazio do Bill Clintona sa raznoraznim davanjem novca, ne pitajući nikoga koliko je to Srbija osetila ili nije. Ono što je vrlo bitno, odgovor koji Aleksandar Vučić će dobiti, ja to sad unapred kažem, je odgovor ne. Znači, neće mu se izaći u susret, on je tražio da gospodin utiče na predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, da se njegove lične stvari od brata isto tako i te kriminalne grupe koje on predstavlja ovde u Srbiji, a to je već svi dobro znamo i puno ima učesnika iz samog vrha vlasti, da nađu putem neke apanaže neku zaštitu političku i da se dogovore šta je to što bi Ameriku zadovoljilo u smislu strateških interesa Amerike trenutno u Srbiji i na Balkanu, gde bi oni s tim načinom mogli da budu abolirani od odgovornosti svoje i da na taj način i potvrde duži opstanak na vlasti. Svima je jasno da takva informacija ne može da dođe od poštara koji vam donosi račun za struju,
i da to opravdava moju funkciju predsednika Unije Republikanaca Balkana i uopšte predsednika Republikanaca u Srbiji, što je jasan pokazatelj da sam duboko involviran u sve događaje oko i samog predsednika gospodina Donalda Trumpa. To je jedna velika odgovornost i velika čast koju ja nosim sa sobom i samo tu informaciju ne bih nikada izneo javno da nije bilo i saglasnosti ljudi koji su tu informaciju dali da to treba da izađe u javnost. A da li možete na rečenici šta je Blackstone grupa? E, to je ono što bih ja ostao negde u nekim stvarima nedorečen, ne iz razloga što ne smem da kažem ili što bi to uticalo nešto na Srbiju na taj način, ne, nego iz prostog razloga zato što je sada vreme kampanje gospodina Donalda Trumpa. Taj fond je onako po meni možda diskutabilan, ali nisam ja taj da donosim odluke u ime prvog čovjeka Amerike, budućeg, ponovo, ali s obzirom na informacije koje imamo, možda su neke investicije u tom fondu diskutabilne, ali razumet ćemo se i vi i ja i naši gledalci iz kog razloga je zaista bi možda moglo to da utiče na dobro, ajde, budemo realni, ishod kampanje. Koliko će Danga Info da utiče na ishod kampanje? Neće Danga Info, ali Nenade, ono što mnogi ovde ne shvataju, kao što ne shvata ni ova vlast, ni onaj aparat vlasti koji je zloupotrebio svoj položaj i na takav način su krenuli da me unište fizički i politički, je to da sve moje izjave, sva moje pisanja se prate. I to se prati 24 sata i moje kretanje, jer, kako da vam kažem, ja sam izazvao veliku pažnju i veliko interesovanje onih ljudi i onih grupacija u svetu i političkih struktura koje bi sutra mogle da daju meni poverenje i republikancima da zauzmu neki svoj stav u svetu i da reprezentuju Srbiju na pravi način. Ne sad, pošto ne pričamo ništa iz glave, je li tako? Ajde sad da ne bude, držat ćemo se zvaničnog, a to je da pojasnimo gledalcima šta je, da demistifikujemo tu Blackstone grupu. U jednoj rečenici, Blackstone grupa je jednostavno firma koja se bavi alternativnim investicijama u razne fondove u širom sveta. Neka ostane nedorečeno, imate na Google, googlajte šta su to alternativne investicije. Zašto je gospodin, kako se preziva gospodin koji je šao i... Ne mogu sada da ima to jevresko prezime. Interesantno prezime na gospodina, kako ste rekli, intimnost gospodina predsednika Trumpa. A ono što mene zanima, da li vi znate kakav je odnos Blackstone-a i Kine? Blackstone grupa i Kine. Ono što mogu da onako kažem, ako gledate iz političkog ugla, to je jedan odnos. Ako gledate iz finansijskog ugla, to je drugi odnos. Pa finansije. Mi se bavimo finansijom. Dobro, ali molim vas, nemojte da zaboravimo da Blackstone itekako sada utiče u političkom smislu u kampanji gospodina Donalda Trumpa. A za one koji ne znaju, jedni od većih akcionara i osnivača Blackstone grupe su zapravo bili Kinezi. Pa su onda kasnije pod pritiskom gospodina Donalda Trumpa prodali deo svojih investicija, a to je nešto paralelno, to ćete vi znati bolje od mene, vezano za ono lažno zlato koje su Amerikanci zavaljivali širom sveta, pa i Kinezi provalili. Pa dobro, ali ja bih to malo drugačije, jer ipak to lažno zlato se više vezuje za Kineze, verujte mi, zato što je sad u toku isto afera lažnog zlata, kad kažem lažno zlato, kvaliteta zlata koji izlazi iz Srbije, a pod pokroviteljstvom Kine. Znači, to gledalci ne znaju. To je drugo, ali ovo čemu mi pričamo vezano za tu grupu i znači generalno američki establishment, to je vrsta kompozita koje je Fed dodavao. Jeste, ali ko je nasledio, gospodin Donald Trump je nasledio tu priču, ta priča ne traje od momenta... Ne, nismo rekli, samo kažem povezanost. Jeste, ali ja... Ja sam se samo sitio ono kad ste spomenuli, a doći vam i na to, i na kineske vakcine, i na 5G, i tako dalje, i tako dalje. To mi je samo bilo interesantno da su oni, svi ti igrači koji onomad su bili spominjani u tom Vašingtonu,
interesantno da se nekako putevi se uvijek negdje prepliču i ukrštaju i tako da. Da vam kažem, suviše su isprepletani finansijski, kao vam kažem, putevi i politički u samoj Americi, a kasnije se to svuda reflektovalo u Evropi. Kina nije došla od juče. Kina je nastupila jako agresivno na finansijskom tržištu sveta i ona se pozicionirala svuda i u Evropi i u svetu sa svojom radnom snagom, jeftinim proizvodima, načinom izvođenja radova, brzinom i tako dalje. Neću da pričam o manipulativnim i špekulativnim kapitalima koji su ulazili i izlazili, otići ćemo u neku drugu krajnost, ispred ćemo se bavimo Kinezima, ali ono što je vrlo bitno, zašto je važno da ja to pojasnim našim gledalcima. Molim vas, mi moramo da razgraničimo tu Ameriku, takvu Ameriku, pre Donalda Trumpa i Ameriku koja je postala drugačija dolaskom Donalda Trumpa na vlast. Kao što trebamo da razgraničimo i Jugoslaviju, to je Srbiju koja je bila deo Jugoslavije pod Josipom Brozom Titom, pa onda taj postkomunistički period koji je ovde bila Srbija pod Miloševićem, pa pod Koštunicom, pa sada pod Đinjićem, pa pod Vučićem. To su sve različite Srbije. Čemu se razlikuju? Pa razlikuju se u načinu krađe koji je bio i svaki put je bilo sve gore i gore i gore i gore. Niko nije bio dosledan svog političkog ideala, reprezenta svoje politike koje su tako zdušno govorili na svojim privatnim televizijama, mogu da kažem privatnim jer je nacionalna postala privatna. I razlika je očigledna bila u svakom periodu. Mi smo svaki put postojali siromašniji, bedniji, sve više nam je ugled pada u svetu i sad smo se srozali ispod najnižih grana, ono što nikada nije bilo. Nego da se mi vratimo na ono čega se živi, a to je, vi ste pokrenuli jednu interesantnu kampanju, a to je borba protiv maske u školi. I svi smo prisutni tome da je ovo jedno iživljavanje nad našom decom i nad uopšte budućnošću ove nesretne zemlje, da neki maloumnici, ludaci za određena sredstva nas teraju, odnosno teraju da deca nose maske po ceo dan, da, ne znam, na odmoru nose masku i tako dalje, i tako dalje. Dokle ste stigli sa tom kampanjom? To je jako interesantna kampanja i moram da priznam da apsolutno vas podržavam i to je jako bitno, u stvari, ove sve stvari koje pričamo nisu nam toliko važne za opstanak koliko upravo to. Bravo, apsolutno bih se složio sa vama, Nenade, i onako prijatno me svaki put iznenadite sa pitanjima. Znači da ste studiozni i onako temeljni i to mi se dopada, zato što imam i sagovornika i postavljate pitanje ono što zaista interesuje građane Srbije, ono što kažemo od čega se živi. Nažalost, Nenade, Republikanska stranka je jedina stranka koja je na takav način izašla na ulicu i imala kontakt sa građanima i dala odušku i priliku građanima da izraze svoje mišljenje i svoj stav o tom prisilnom nošenju maske kako dece, tako i nas odraslih. Jedina stranka. Zar je moguće da smo mi jedini koji imamo taj osjećaj i koji dišemo sa narodom i koji izlazi u susret svim narodnim problemima? Jedina, to je tužno. Uopšte nemojte da me doživite se na ovaj način, hvalim i sada pokušam nas da izdvojim. Ali je tužno, ja sam smatrao da će možda taj naš potez i stimulisati druge političke strukture da urade to isto. To bi imalo mnogo veći odjak i poenta bi bila da smo mi stali uz narod, a neko je prvi bio. To je ta malograđanstvina, kako u našem životu, tako i političkom. Ono što hoću da kažem, odziv je bio fantastičan. Ljudi su potpisivali, verujte mi, to je na hiljade potpisa je bilo. Interesovanje je i dan danas veliko, jer ljudi pišu i pitaju zašto vas nema i u malim sredinama. Ljudi hoće da dođemo i da se tamo organizujemo, čak su nas zvali da idemo doli u Pazar i tako dalje, i tako dalje, čak i za Crnu Goru. Hoću da vam kažem da je odjek bio jako dobar, znači da smo se saživeli sa narodom, da smo ušli u suštinu problema, to je politika da rešavate probleme i da budete deo naroda i nezadovoljstva, ono što narod osjeća na taj način da mu i pomognete. Stigli smo dotle da je u jednom momentu, sećate se, da je taj krizni štab rekao ne maske i tako dalje, međutim, kako smo mi to objavili, šta su kompleksi ovog vladara,
oni su onda još strožije naveli i zabranili su da bilo ko može da uđe u školu, da deca moraju da nose maske. Zamislite, na fizičkom vaspitanju ljudi su mi slali snimke, majka jedna je snimala kroz ogradu da nastavnik fizičkog napolju bez maske, deca trče na 30 stepeni skoro i oni ih tera, stavljajte maske i tako dalje. Dokazano je da su maske štetne po zdravlje, dokazano je da je to protiv ustava, da ne može odluka kriznog štaba da bude zakonska odredba, to je predlog koji se koristi, ne, uredbama je vladao Milošević i pokušava da vladi Vučić, to neće. Opet apelujem na sve građane Srbije da shvate da ne može niko da im stavi masku na lice, neka pogledaju član Ustava 25, da jasno se kaže da sve ono što vas unižava, vaša ubeđenja, verska ubeđenja, ono što smatrate da ruši vaš ugled i vaše dostojanstvo, ne morate da trpite i ne morate ni da nosite maske, niti može bilo ko da vas na silu vakciniše. Znači, to je poenta, da se narod osvesti u ovoj situaciji i da imaju odgovornost, ako nemaju prema sebi, ako imaju taj svoj strah privatni od ovog režima i sankcija koje ovaj režim pokušava da uvede, da imaju toliko, kako kažem, svesti i roditeljske odgovornosti da zauzmu jedan čvrst stav i kažu: ne dam da mi dete maltretirate, ne može dete da nosi masku, nije zdravo, dete treba da diše, dete treba da govori, treba da se smeje, treba da se vidi sa drugim. Zamislite koji je to paradoks, deca uzimaju i na odmoru menjaju maske. A maska treba da štiti, a svako dete ima svoje bakterije. I te bakterije su se skupile na unutrašnju stranu maske i vi kao zdravstveni radnik, mislim, ipak ste stomatolog, dobro znate šta je sve u ustima čoveka. Mislim, koliko bakterija... Ne bi se držao te teze oko menjanja maske, to je, nije to baš toliko česta pojava. Ali je pojava. To je ono što ste rekli, mnogo štetnije, to je da su terani, da i u prilikom fizičkih aktivnosti nose masku, što je sumanuto. Ja sam tu i rekao i neka svako od vas, ljudi imaju kola, stavite na onaj filter vazduha na svakom automobilu, samo na taj usisnik stavite tu masku da vidite kako će auto se ponaša. Bravo. A šta mislite onda kako se ponaša organizam i kako dete i tako dalje? Ono što je vrlo bitno, Nenade, ono što se očekuje od neke političke strukture, nekog budućeg lidera, eventualno, ja vam tvrdim i garantujem da ću sve učiniti onog momenta dolaska na vlast da se ljudi koji su nam učinili ovako zlo našoj deci, koji su dali sebi za pravo da prekrše ustav i zakon, terajući našu decu na takav čin, da će, verujte mi, odgovarati najstrožije što bude mogli. Znači, to je ono što ja svima govorim i sada apelujem na roditelje: budite svesni, budite odgovorni, prekinite da budete sluge i da se povinujete nečemu što je abnormalno, nešto što nije normalno. U normalnim zemljama, pravim demokratskim zemljama, ne postoji uopšte taj čin nošenja maske deci i maltretiranja. Znači, molim vas, virus ne može u Srbiji da bude smrtonosan i zarazan, a u Švedskoj, Norveškoj, Danskoj da nije. Britaniji i tako dalje. Ja sam stavio, videli ste, i stavio sam jedan videoklip da je dolazio Boris Johnson da poseti decu prvi dan u školi, niko nije nosio masku, svi su se igrali i smejali su se i tako dalje. Dok je ovde prvi dan škole bio strah, represija, pretnja, vraćena su deca, dobio sam snimak gde je dete vratio, direktor škole, možda verujete, u Nišu vratio je dete što nije došlo sa maskom. Zamislite, video sam lice tog deteta. Zamislite kakve su sve to posledice sutra po decu kad oni ne mogu ni da se zagrle, ne mogu da pričaju, ne vide osmeh. Nemaju taj kontakt. Neko hoće da tu socijalizaciju totalno uništi na taj način. Prema tome, Republikanska stranka ima svoj čvrst stav, povodom toga nepromenljiv stav. Mi ćemo sa našom akcijom nastaviti da to radimo. Napomenuo sam i da dali smo predlog svim roditeljima da onaj ko ne želi da se povinuje tome i da njihova deca moraju da nose maske u školi, ne moraju deca idu u školu, ne može vam niko ništa, možete da pauzirate šta da je dete bolesno i tako dalje. Prema tome, naši članovi predsjedništva, bračni par Ilić,
oni imaju troje dece, oni su svo troje dece ispisali škole. Isto tako i predsjednica gradskog odbora iz Novog Sada, isto su deca kući i uživaju. To je malo radikalno, ali vi imate opciju da sedite kući i da gledate ono preko televizije nastavu. Nenade, ali šta ćete radikalnije od toga da u 21. veku neko stavi brnjicu vašem detetu na usta? Pa nemojte, radikalne stvari mogu jedino radikalnim potezima da se anuliraju. Absolutno ste upravili, ja samo kažem da škola tu zarad istine mora biti realna. Prosvetni radnici su... Opciju A ili B, vi ste mogli da ostanete kući i da pratite 100% nastavu preko televizora. Pa jeste, ali to je taj čin koji treba da socijalizaciju dovede na nultu tačku. To je to, da trebamo ljudi da drže distancu, da ne pričaju, da zaziru jedan drug, da prijavljuju jedne druge. Zamislite dok je to išlo. Pa to je kao kad je Nemačka okupirala Srbiju, pa su dali Srbima da se javljaju, da govore ko je protiv Nemačke, ko nije. Pa na kraju su im rekli, dobro, nemoj više dolazite da prijavljujete. Da. Znači, to se dešavalo. Sad smo došli do toga da su oni dali telefon da neko prijavi, da prijavljuje roditelje i decu koje ne nose maske. Znači, molim vas, ja sam govorio, ljudi tek sad shvataju, Aleksandar Vučić će u svojoj agoniji okrenuti brata protiv brata. Znači, okrenut će bilo da se politički razmimoilaze, da li se razmimoilaže sada u nošenju maske jedni drugi, znate kako ljudi gledaju nekoga ko ne nosi masku. Isto kao što ja gledam one koje nosi masku. Ja nigde ne nosim masku, Nenade. Verovatno me ljudi prepoznaju tamo gde ulazim i niko me ne pita, jer ja bih namerno čekao da dođe neko da mi naplati kaznu. Da vidim kako možeš da mi naplatiš kaznu nešto što je protiv ustava. Ko si ti da me nateraš da nosim brnjicu u 21. veku? Ja sam se, Nenade, nudio javno da odem u COVID bolnicu gde su zaraženi, navodno zaraženi ljudi virusom COVID-19. I rekao sam da ću biti bez ikakve maske, niti rukavice, niti vizire, bilo šta, provešću 24 sata, otiću kući i ostaću živ i neću biti zaražen. Ja sam to tražio. Znate šta su oni radili? Oni su me prijavljivali i brisali su taj moj post gde sam pozvao ovu državu i ove organe da mi je moguće da uđem, da to dokažem. Šta bi se desilo posle toga? Ono što se sad dešava polako. Dokazuje se da je to jedna velika laž, jedna velika obmana zarad mnogih nekih drugih stvari, ali i finansijskog dela. Dobro, ali evo sad jedno prosto pitanje. Ko vama brani da vi odete, imate sad tu televiziju, odete sa kamerom i tražite da uđete unutra se prošetate? A vi ko da gledate šta smo mi se dogovorili? Mi smo se to dogovorili i mi ćemo u veoma skorijem vremenu da uradimo to. To je trebao bude... Ne, zato što sam gledao to što ste rekli, znam za to da ste se nudili da uđete, ali prosto pitanje je šta... Dobro, evo, prvi korak smo napravili da izađemo u javnost i da pokažemo da imamo stav i da damo podršku građanima koji se slažu zajedno sa nama, koji imaju toliko svesti i odgovornosti i koji kažu da, mi ćemo da potpišemo peticiju, mi smo protiv toga da naša deca nose u vrtićima školne maske. Sledeći moj nastup javni će biti da ću doći ispred normalno sa kamerama i tražit ću na svoju odgovornost da uđem unutra. Znate šta će se desiti? Neće me pustiti. Ja bih volao da me pusti. Ali stvarno bih volao da me pusti i da 24 sata idemo u live da vidi kako provodim vreme sa tim ljudima, da se družim, da sve i da ću da izađem živ i zdrav. Evo, vidjet ćete, Nenade, vrlo brzo. Ja sve što sam obećao, to sam i uradio. Kažite mi, kad ste rekli sve što sam obećao, moram vas pitam, kako ide, deklarisali ste, to smo pričali prošli put, kako ste vi rekli, takozvani četvrti srpski ustanak, odnosno kako smo ga mi onda pravilno krstili Nikolin ustanak. Dokle si stiglo sa tim? Pa s tim je onako, kako vam kažem, mogu da sebi dam za pravo, mada ne bih trebao da iznosim u javnost, mi smo u završnoj fazi što se toga tiče, sve elemente
tog takozvanog ustanka. Nije ustanak, samo vi uzmete oružje kao ustanak. Ustanak je da je ustao narod na jedan način. Vi imate razne segmente na koji ćete podići narod da ustane i da se bori protiv ovog zla. Ovo je kriminalna država, ovde nema veze ni sa pravdom, ni sa zakonom. Pa znači, studenti nisu sad pokazali kako se to radi. Izađe njih 200-300, tako to krene malo halabuke i očas posla se to završi. Da li mislite da su studenti tek tako izašli i da sve to nije bilo? Nemojte da idemo po klizavom terenu. Nećemo da idemo, ali hoću da vam kažem, verujte mi, Nenade, kad uđete toliko duboko u politiku i počnete da predstavljate, kako vam kažem, ozbiljnu skupinu ljudi, ne samo u Srbiji, onda znate neke segmente koji nisu dostupni javnosti. Ali, ako mi sad samo kažete da su Englezi stoje iza ovoga, ne, apsolutno ja ću biti ne, šokiran. Ne, apsolutno ne, ali verujte mi da nije to samoorganizovano i ne postoji samoorganizovano. Naravno da i ne postoje ni samoorganizovane revolucije, ni promene društva, znači ne postoji. To je jednostavno ne postoji. Sam dobro shvatio, vi čekate kao i studenti pomoć iz inostranstva. Ne, ja čekam da završim još par segmenta, mi smo krenuli sa našim akcijama, političkim akcijama u društvu i u svetu, na koji način ćemo polako da podrijemo ovaj sistem, da razotkrijemo laži i kriminal ovog sistema, i mislim da će to biti taj jedan moderni ustanak 21. veka, da bez sile, bez krvi, bez žrtava sprovedemo jednu promenu i da taj ustanak bude zaista ustanak sačinjen, da bi bio jasnije, sačinjen od nekoliko bitnih segmenata, znači organizovanih skupina građana koji će tražiti svoje prava, da će ta prava biti afirmisana u onim zemljama koje mogu da daju ozbiljnu podršku, političku zaleđinu, zaštitu u našim daljim sprovođenjima tih aktivnosti koje će na kraju kulminirati, da će zaista da ustane narod i da svojom voljom, buntom svojim, nepoštovanjem nekih njihovih odredba ili da kažemo naredbi, na taj način pokažemo vlasti da oni jednostavno treba da se sklone, da ne bi došlo do nekih građanskih nemira. To je poenta, to je taj pravi ustanak i u tome je ta razlika. I vidite, ne možete vi da gledate ustanak koji se desio pre nekoliko vekova i da gledate sada da će to ići i na isti način. Ne možete da gledate iz prostog razloga, psihologija ljudi se razlikuje, tehnologija je otišla, savremeniji je život, drugačiji su sada načini svrgavanja vlasti. Vidjeli ste da sad imate i porobljavanja, niko ne mora čizmom da uđe da vas porobi, nego mogu da vas porobe finansijama, mogu da vas zaraze, mogu da vas ucenjuju i tako dalje, kao što to i rade. E sad jedno od pitanja, to je, obzirom da posle ove blamaže u Njorku, u Vašingtonu, definitivno je potpisano taj slugeranski čin prema Americi i upravo prema vašem predsjedniku, zašto bi onda oni podržali da recimo vi zamenite Vučića kad je Vučić već uveliko njihov igrač? Dobro, on je to bio odranije, a sad je deklarativno smo stali po štit Amerike. Zašto bi neko podržao tu revoluciju protiv Vučića sa zapada kad već imaju svog igrača koji otvoreno igra lepo? Nenade, sad slušam paradoks. Ako kažete tog poniženja koji je bio, da li ste vi ikad videli da neko svog saradnika ponižava na takav način, da bude to toliko otvoreno i da se ceo svet smeje? Pazite, ajmo da ne brkamo poslušnika i saradnika. To su dve različite... S aspekta američke politike je apsolutno ista stvar. Nije, verujte mi. Apsolutno ista, pa to i Kissinger je lepo rekao. Da vam kažem jednu stvar. Poznavajući politiku gospodina Donalda Trumpa, način njegovog razmišljanja i delovanja, što je tek sada svet mogao da vidi u krupnijem planu, direktno, znači bez šminke, bez skrivenih dogovora iza zavese, nego korpus delikti uhvaćen na delu, ubacili smo ga u kokošinjac ili ubacili smo ga u prostoriju sa rukom u medu, i Vučić je sa rukom u medu bio ispred celog sveta. Znači, šta hoću da kažem? On je jednostavno doveden na svršen čin i u situaciju gde mu je, da je stavljeno to da potpisuje što treba potpisuje, da je bilo segmenta u kojoj on nije bio upoznat. Nije to bilo menjanje fascikli, kao što on to priča.
I molim vas da shvatite me krajnje ozbiljno da vam kažem, on nije njihov saradnik. Reći ću nešto što nije diplomatski, što se u principu u politici ne izgovara glasno. Ali s obzirom da je ovo Srbija i Balkan, mislim da ljudima neke stvari treba se pojasne na takav način, na balkanski način. Biću surovo iskren. Donald Trump, gospodin Grenell, ajde da ne kažem da mrze Vučića, ne mogu očima da ga vide. Znači, to je ono što vam ja tvrdim i stavljam moju političku, ne, baš u suprotnosti. Sad je problem što ima emocija, što ima ličnog stava, jer je neko nazvao direktno Aleksandar Vučić gospodina Trumpa da je on lopov, i to je pokušano poslije da se prikrije, da kaže da je to bio kontekst za Đilasa, što nema veze, i nazvao je gospodina Grenella patološkim lažovom. I onda ih je prikazao kao oboje da su oni prevaranti, jedni koji su menjali fasciklu. Niko nije menio fasciklu, pa onda bi pokušao da ih prikaže da su oni sileđije, da je postojala ta tačka 10 tog sporazuma, da je neko tražio priznanje Kosova, nije postojala. Znači, kako vam kažem, stvar je postala lična, što nije primer u politici, i to se uvek izbegava, jer su onda posljedice po jednu ili po drugu stranu mnogo loše. Reflektuje se jako loše politički kasnije. Znači, stvar je postala lična. To je problem, i zato mogu da vam kažem sa jednom, kako vam kažem, ogromnom dozom sigurnosti, jer sam u kontaktu svakodnevnom sa republikancima širom Amerike i ljudima koji nisu republikanci, a koji su visoki intelektualci i pripadaju nekim određenim strukturama američke države, da je Aleksandar Vučić, što se tiče Amerike, proglašen kao persona koja nije dobro došla tu. Znači, daleko od poslušnika, daleko od saradnika, pre bih rekao da je on sada, kako da vam kažem, lice nepoželjno za Ameriku i lice koje je, kako da vam kažem, politički završilo svoju karijeru, samo mu još niko nije rekao. Znači, to je poenta. Ono što je potpisivano u Americi... Ma da ne pocrkamo mi svi dok ko ne shvati da nije na vlasti? To je dobro pitanje. To je onako ljudsko, onako opet srpsko pitanje, što je tako. Tačno. I ono, dolazimo na ono što sam govorio. Znači, Aleksandar Vučić će gurnuti ceo srpski narod ispred sebe, uradit će sve bez obzira na žrtve, bez obzira na posljedice po građane i po samu državu, strukturu države, uradit će sve da svaki dan što duže ostane na vlasti. Onaj ispad Milorada Dodika, da se on priključuje, da i on očeno sad, je očenički gest Aleksandra Vučića da uvuče celokupnu Bosnu i Hercegovini u isti problem, jer nemojte da zaboravimo da je Bosna i Hercegovina sastavljena od velikog procenta muslimanskog sveta, koji je jedinstven u svom stavu, koji su svi su zamerili priznavanje Izraela i postavljenje evropske jedne ambasade u Izraelu. Znači, on je svesno Milorada Dodika uvukao u to i pokazao je, sad ću da vam napravim problem i ovde, kao što ću da vam napravim problem i na Kosovu. Da vam kažem, ovaj potpis, ovo što je urađeno u Americi, ne bih voleo nikom, sem Vučiću, da se dogodi bilo kom političaru na svetu. Ovo što se njemu sada dogodilo i ovo što je uradio gospodin Donald Trump, gospodin Pence i Donald Trump, kako vam kažem, to je vrhunac, kažem, političke egzekucije na jedan diplomatski i strateški način. To je, po knjigama, mislim da će se to učiti kasnije, za 10, 15, 20 godina, šta je on uradio sa tim svojim neobaveznim sporazumom koji je fakat Srbiju doveo u jedan nezgodan, nezavidan položaj u kome neće biti dugo, to vam tvrdim, zato što Aleksandar Vučić neće još dugo biti na vlasti. Da, tu je sad nekoliko tema ste pokrenuli, vrlo interesantnih. Prvo, ta istorijski poznata suptilnost američke diplomatije, ravna recimo slonu u staklarskoj radnji. Zatim, pazite taj, kako da kažem, pazite tu dozu licemerja. Kada pričate o tome,
da je Donald Trump ima lični odnos prema Aleksandru Vučiću i da zato kažnjavamo celu Srbiju, mesto da se izvede, a da sa druge strane je ucenjen onim potpisom da li će ići u Guantanamo ili neće, pa ga onda upravo, zato što ga je ucenio sa time, dečko, ili potpisuješ ovo ili ideš na letovanje u Mediteran, on pristaje da to potpiše, naravno, a onda se oni vade da je on tražio, pazite vi sad to, odakle Aleksandru Vučiću moć da natera Donalda Trumpa, gde pred njim u video linku nazove predsjednika već ili premijera Izraela i da još priča kako je ovaj Šiptar pored njega good guy, priznajte tamo Kosovo i tako dalje. Prvo, to nije bilo ispred gospodina Donalda Trumpa, to je bilo i skroz mimo njega. I to je bila ta dupla igra, to je licemerje Aleksandra Vučića. Čekajte, pa nije... dajte, pa nemojte Aleksandru Vučiću davati tolike premisli, samo da, on sad da vam kažem igrao svoj. Se samičku. Nemojte, pa da, nikad priču. Nemojte da podcenite čoveka koji je ukrao preko 20 milijardi. Pa taj. Znači, nemojte, Nenade, nemojte nikad da podcenite čoveka sa tolikim novcem i ko je Lucija. Da je on jednostavno ceo taj aparat američki probao da zezne, pa to je... Tako je, to je lucidno. Ma to je nemoguće, molim. Da, da, jeste, itekako moguće. Da vam kažem stvar, vrhunac licemerja Aleksandra Vučića je rezultat ovog što mu se desilo. Zar nije licemerje... Šta se njemu desilo? Objasnit ću vam, ako mi dozvolite, samo jednu stvar vam kažem. A zar nije licemerje da Aleksandar Vučić bukvalno moli 2012. godine, moli tadašnju američku administraciju i tadašnje čelnike Evropske unije da mu dozvole i da učine sve da on dođe na vlast, jer će on u roku od 5 godina potpisati nezavisnost Kosova. Isteklo je to 2017. godine. Ali to je urađeno, šta je problem? Molim? Pa to je urađeno. Nije to urađeno. Nije urađeno samo... Nije, Nenade, molim vas. Ajmo da se bavimo, ako ćemo da se bavimo rekla kazalima, kao što ljudi pričaju, ili ćemo da se bavimo politikama, politikom i da se bavimo... Da se bavimo faktima. Tako je, hoćemo da se bavimo faktima i da se bavimo argumentima. Molim vas, prvo jednu stvar. Sve što je Aleksandar Vučić potpisao, nema težinu, nema validnost. Prvo, Aleksandar Vučić nije otišao sa stručnjacima koji trebaju da znaju međunarodno pravo, da objasne šta je njegov. On može da predstavlja Srbiju, ali ne može da potpisuje ništa u ime Srbije. To radi premijer uz, naravno, odobrenje i saglasnost vlade, to jest parlamenta. Znači, ono što je Aleksandar Vučić potpisao je do te mere nevalidno da je dalo prostora jednom Dačiću da može da kaže da će oni to tek razmatrati i da li je sve to održivo ono što je Aleksandar Vučić potpisao. Znači, možete zamislite koliko to nije argumentovano kad je jedan Dačić sebi dao za pravo na takav način da minimizira Aleksandra Vučića u ovoj situaciji kada je fakat gurnut sa strane i dobro zna koji je odnos sada Rusije prema Aleksandru Vučiću, bez obzira što ga je Putin pomazio po glavi i rekao, pa nema veze što si ti izvređao sve nas ovde, ma nismo, mi smo ti prijatelji, tako dalje. On još ne zna da je on ušao u akvarijum sa ajkulama. On je mislio da je to Srbija, da će on plašiti, da kaže tišina tamo, uhapsiti, prebiti, otrovati, ubiti i tako dalje, da će to tako ostati. On je čovek koji je izgubio sve skrupule, on je čovek koji nije političar, koji nije diplomata, nimo ko da ga edukuje, i to su stvari koje se sada reflektuju, ono što sam govorio. Ljudi, više nije sada stvar da se on nakro ili se nije nakro. Njegovi loši politički potezi će biti direktno reflektovani na naš život. I evo sad se sve to dešava. Svi su se hi hi ha, ha ha ha. Pa on je budal, on je ovako, on je nakav. Ja sam upozoravao da će posljedice njegove politike tek doći. A ovo sada, ovo je samo uvertira za ono što nas čeka. Pravi potpis Aleksandar Vučić za priznanje Kosova, ne znam kako će da da. Znači, zna se kako se uzajemno priznaju dve države. Ne može Aleksandar Vučić to da uradi. Znači, to ne. On je ovde opet na ovaj način izvrgo i Rusiju, i Izrael, i Ameriku, naravno i delegaciju kosovsku, dajući svoj potpis na nešto što nema težinu, nema odluku. Taj potpis koji on dao, svaka vlada
ovde, trenutno, sada, da nije pod njim, bi mogla da kaže to ne priznajemo. Znate, postoje države koje su davale priznanja Kosova pa su ga povukle. A zamislite ovo, ovo nije priznanje. Ovo je bio sporazum, otvaranje ekonomskih, strateških ciljeva u odnosima između Kosova i Srbije, koje su oni podelili. Ali šta hoću da vam kažem? Ono što je bitno, ovo treba da nam bude predznak za ono što sledi. Znači da Aleksandar Vučić sposoban, voljan i slab da može sutra da potpiše sve to. On je davao čak i neke izjave, vidio sam da je objavljivo je Brkić i tako dalje, da je on onako licemeno govorio šta je da priznam Kosovo, šta će da mi radite. Me ubijete, izaći će nekoliko tu hiljada ispred Skupštine, mahaće tri dana razjurići u nekom u tom smislu i doviđenja. Ali ovo treba da nam bude predznak i upozorenje da on može da uradi tako nešto. Šta će biti posle? I da će to biti validno? Nije. Ili će neko stati iza toga? To je već neka druga priča. Ali ovde je država trebala da reaguje. Vlada, koja ne postoji, nije reagovala. Premijer, koji se više brine kako će da promeni bazen, da ne bude više u obliku slova T, nego da bude pravog onog, da može sa svojom ženom da se kupa i da digne zidove od ambasade, da ih ne gledaju kad se kupaju, da promeni Jovankine tapete ili ne, i da se svi prave ludi i prave se mrtvi. Računajući da će još kupiti vreme nerešavanja kosovsko-srpskog pitanja, tako što će biti na vlasti i dalje nastaviti da nas pljačkaju, a obećavajući malo Zapadu jednu priču, malo Rusima drugu priču i Amerikancima treću priču. Pazite dok je on išao da kaže za mene su mi fascikle. Zamislite, to ludilo. Znate, sutra će reći ja nisam potpisao taj sporazum. Njegova reakcija negde i pokazuju da su ga upravo zjezdili na taj način. Ne, oni su pokazali svu njegovu slabost. Ono, znate gde je bila greška američke administracije, što je mene frapiralo zapravo, zaista, što su to sebi dozvolili. Oni će ovo gledati i shvatit će šta ja govorim. U trenutku potpisivanja i sa kosovske strane i sa srpske strane, trebalo je da stoji kamera iza i da snima šta se potpisuje. Jer Aleksandar Vučić je spreman da kaže ja to nisam potpisao, ja sam potpisao nešto drugo. Do te mere je sposoban da uradi to. Shvatate šta hoću da vam kažem? Znate, on kaže ubit ćemo 100 muslimana za jednog Srbina, onda kaže nisam to rekao, vi ste to izvukli iz konteksta. Zamislite koliko je lucidan. I ko kaže nikad se neću kandidovati za predsednika, pa vam se kandidoje. Nikad neće poskupljenje struje, pa vam poskupi struje. Niko ne sme da pipne penzije, pa vam uzme penzije. Niko ne sme da vas bije, pa vam polomi decu i zatvori vam decu. Ili nema ubistva, pa nema Olivera Ivanovića, pa ja otrovan. Vi shvatate da imamo posla, dajemo opet njemu na važnosti s jednim lucidnim čovekom. Mi imamo ozbiljan problem u najavi. Ne samo ovo što je sad bilo, nego u onome što sledi. To je problem, Nenade. Ako sam ja vas dobro razumeo, vi meni hoćete da kažete da su gospodin Grenell, kako se zove ovaj... Pence i Trump, toliko bili neobavešteni i da je njihova diplomatija toliko šuplja i toliko nepovezana, da oni nisu znali da Vučić nema nikakve ingerencije i da on nema prava prigovora. Ili vi to tvrdite? Ne, ja tvrdim samo da je ovo bila pokazna vežba. Pokazna vežba, sa kakvim čovekom oni imaju posla i ko nas predstavlja i kakvim čovekom mi imamo posla. To je pokazna vežba, da se pokaže sva kriminalna ličnost Aleksandra Vučića, koga može da uceni svako u svetu sa bilo kojom... Sada ako vi tvrdite da je gospodin Donald Trump predsjednik Amerike, baš svako... Da vam kažem jednu stvar. Ja sam se deklarisao na uopšteno. Nisam se deklarisao samo na njega. Ovo je bila pokazna vežba za sve. I da Evropska unija vidi ko je zapravo Aleksandar Vučić, koji mimo odluke Evropske unije priznaje Izrael kao nezavisnu državu. Evropska unija ima jasan stav i zabranu da bilo ko prizna to. I niko nije ambasadu stavio tamo. On je...
kako da kažem, vidim da u srpskom narodu još nema svesti kakav je to, kako da kažem, maestralan politički potez uradio gospodin Donald Trump. To se nikada do sada nije desilo na ovakav način. Kako to mislite? Ne, ja se s vama apsolutno slažem. To je maestralno izvedeno. Ali neke stvari ne mogu još da vam kažem. Veliki je problem u jednoj stvari. Što smo opet se mi poleteli i pristali da budemo prvi i da budemo, kako da kažem, mi. Predvodnici Srbije, da. Mi? Mi. Mi ili on? A gledajte, možemo mi da diskutujemo da li je to ovako ili onako. Čekajte. Ono što je nesporno, dozvolite. On predstavlja nas. Ono što je nesporno, on u ovom trenutku je predstavljao tamo Republiku Srbiju. Meni je jako žao što je to moj predsjednik, što se ponašao tako. Što se generalno ponašao tako, inače samo da ne zaboravim, kada ste rekli on je sada to potpisao, pazite, rekli smo faktografski, 2011. godine, to je bilo za vreme Tadića, kreće znači labavljanje i popuštanje znači tog čvrstog stava odbrane Srba na Kosovu i Metohiji. Onda dolazimo, znači 13. to je već vreme, od 12. godine su oni na vlasti, dolazimo 13. 14. 15. 17. Ono što ste i vi pričali, nismo dodirnuli prošli put, to je zadnja igrarija koja je bila predavanje, znači i Gazivode i Trepči i sve ostalo, sve smo im dali na tacni. Sve im je dao na tacni zapravo. I u čemu, pa onda ona igranka sa zabranom uvoza i tako dalje i tako dalje, pa stalno samo prepucavanje. Samo kupovanje vremena. Pa ništa to nije kupovanje vremena, samo korak po korak, pa onda ono kada je onaj smešni čovek vikao 5-0 za nas, 10-0 za nas, zajednica srpskih opština, kad mi dajemo sve što imamo, za ništa, ništa ne dobijamo. Ali shvatate jednu stvar, Nenade. Sve to korak po korak, davanje ingerencije, jesmo im dali, je li im dao Aleksandar Vučić, je li im dao telefonske brojeve, jesu im dali katastre, pa mislim, nemojte pričati o tome, Nenade, Nenade, nije bio korak. Nenade, ja vama dam moj automobil, i vi moj automobil. Vozite, parkirate, vozite više nego što je dozvoljeno, sipate mu benzin, odlazite u kafić, stavljate devojku, kažete moj automobil i tako dalje. Sve dok jednog momenta, ja ne kažem vrati mi automobil. Ili vi možda napravite falsifikat toga i onda se mi sudimo i dokazujemo da to nije vaš automobil. Pojasnite mi paralelno. Pojasnjam, sve to što on to daje pomalo, sve to ništa. Sve to ništa u odnosu na priznanje, konačno priznanje. Sve to što on daje pomalo, važi samo onog trenutka kada bude konačno priznanje. Shvatate, nemojte da brkamo stvari. On to sve daje, to je sve privremeno. Onog momenta kada Aleksandar Vučić ili neko u njegovo ime, u saglasnost vlade i parlamenta, potpiše priznanje Kosova, onda to postaje trajno. Ovo je sve privremeno. Ja sam vas prošli put pitao, vi ste mi rekli, bili ste na Kosovu, ja nisam teo da vas ove... Samo je to vrlo bitno. Nenade, molim vas da potvrdimo da građani znaju. Znači, to je sve privremeno rešenje. Ja se stvarno slažem. I on tako kupuje, on tako amortizuje. Jer znate kako? On odlaže svoje političko pogubljenje. On na taj način daje pomalo i onda njihov bes kad kulminira, kad oni njemu kažu, ma potpiši za ono zašto smo te doveli, onda on nešto pomalo da. To je kao... Čekajte se, sad ste rekli potpišeno zašto smo te doveli. Tako je. Pa znamo li, malo pre ste tvrdili da malo te ne, on nije eksponent strane. Ne, ja sam rekao da on nije eksponent Amerike. A nego čije? Ne, on nije eksponent Amerike. Morate da znate jednu stvar. Dobro, čije? Evo, ja znači, on je eksponent Nemačke prvo, to morate znati. A iza koga, ko stoji iza Nemačke? Ko je stajao? Ko stoji dan danas? Ne, stoji. Ne, stoji. Kako ne stoji? Tako, treba da znate. Znači, čije su trupe odnosi, u Nemačkoj? Sad ste dobro rekli, zato su i trupe tu. Jer one ne stoje, one stoje nad, a ne stoje uz. To je velika razlika. Znači, ono što je... Ko stoji iza Nemačke? Ne iza Nemačke, nad Nemačke. Čiju venost se zaklinja predsjednik Nemačke? Kome se zaklala Angela Merkel? Samo jednu stvar da kažem. Aleksandru Vučiću ili američkom predsjedniku? Samo jednu stvar, da objasnim jednu stvar. Nemojte da opet pokušam da razdvojimo, vrlo je bitno da razdvojimo u Srbiji. Amerika pre Donalda Trumpa i odnos Amerike prema Srbiji, prema Evropskoj uniji, prema Nemačkoj i tako dalje, je totalno nešto
kako vam kažem, suprotno, dijametralno se razlikuje od ovoga, od trenutka kad je gospodin Donald Trump došao. Gospodin Donald Trump, ako se sećate, nije trebao da pruži ni ruku Merkelovi. Zaoštrili su situaciju oko NATO-a, finansiranje. Znači, sam odnos Amerike prema Evropskoj uniji... Jeste da finansirate svjestom... Nemojte da zaboravite da je Engleska izašla iz Evropske unije onog momenta kad je gospodin Donald Trump postao predsednik. Znači, ja vam tvrdim da u drugom mandatu, gospodine Donalda Trumpa će se uraditi toliko stvari da Evropska unija više neće postojati. Znači, ono iza čega je stajala tadašnja Amerika, znači Amerika Obamina i Clintonova, iza ove Merkelove koje sada, to je nešto koje što nije uopšte za poređenje. Vi ste sad upravo rekli ono što ja tvrdim. Evropska unija ne postoji ako Amerika kaže da ne postoji. Tako je. Amerika je izašla zato što je normalno znala da će, kako se zove, doći do rasturanja Evropske unije. Spremaju se veliki sukovi, pa ništa to nije sporno, ništa vi niste novi. Ali šta hoće da kažem? Vi samo hoćete da deklarativno umanjite ulogu Sjedinjenih Američkih Država kao apsolutno, jer to je nešto, kao kad bi neko sada stavio mene u kontekst za sve ono što se dešavalo u vreme slobe i kakav je Srbija imala status i ponašanje prema drugima. A vas ne može da stavi, ali jedno... Ali ja pripadam toj Srbiji, kao što kažemo, generalizujemo Amerikance. Pa ja pripadam Srbiji, kakav god da je bila, ja sam deo Srbije. Koje je Srbiji? Srbiji pripadam, kakav god da je. Srbiji sa greškama i Srbiji bez greška. Znači ja ću, to je neka druga sada stavka da ću ja voditi neku Srbiju na jedan drugi način, koja će Srbije ići jednim pravim putom bez grešaka. Ali ja sam bio sastavni deo Srbije koja je činila greške. Zato sam se i afirmisao i politički pokrenuo. Ali ono što je vrlo bitno, ja stalno pokušavam i mnoge stvari će biti jasnije. Molim vas da razgraničimo Ameriku pre gospodina Donalda Trumpa i za vreme gospodina Donalda Trumpa. Šta će biti posle, ne znam, ali mogu da tvrdim za ono što se dešava sada u vreme od kad je gospodin Donald Trump predsednik Amerike i od kad država. Šta se dešava? Ajde, šta se dešava? Dešava se... Spektakularno veliko za ove 3-4 godine. Pa prvo što se desilo na globalnom nivou, prvo najveće zlo koje je pretilo svima nama u svetu je taj satanistički, globalistički odnos koje je jedna grupacija ljudi imala prema svima nama u svetu. Uopšte nisu gledali dalje zapad, dalje istok, dalje sever ili jug. Posledice su bile iste, katastrofalne. Nestalo je 8 miliona dece godišnje. Rađene su... A više ne nestalo. Mostre, ne, apsolutno ne u toj smeru, apsolutno to je zaustavljeno. Drugo, verujte mi, da, ja imam tačan podatak, znači to je ne da je prepolovljeno, nego 30% se dešava i isto taj, ne može da se uništi sve. Drugo, funkcionisala je ta duboka država na ratovima, na finansijskim malverzacijama, na nekontrolisanom i enormnom... A sad ne funkcioniš? Ne funkcioniš na taj način. Prvo mora da znate, zaustavljanje, prvo protok ogroman narkotika koji je išao iz Meksika, postavljen je zid. Znači, urađene su mnoge stvari prema Afganistanu. Mislim, ja se bavim i jednom ozbiljnijom politikom, a ne samo unutrašnjim stvarima Srbije, što ne mogu da i kažem, jer nije ni trenutak, a nisam ni prvi čovjek Srbije koji mogu i imam pravo na taj način da reprezentujem. Naravno, nastavite se na branje, šta se to desilo? Šta je sve to tako spektakularno veliko se desilo od dolaska Donalda Trumpa na vlast? Pa prvo pogledajte, nema ratova, znači nijedan rat nije ušla, pa Amerika nije ušla ni u jedan rat. Da li je napravila jedan rat, jednu represiju? Šta je uradila? Rasformirala je globalističke i kriminalne aktivnosti. Šta je uradila? Totalno je obelodanio sve Soroševe kombinatorike tih obojenih revolucija što su se dešavale. Pranje novca. Pa ne, mislim, toliko je stvari Trump uradio na globalnom nivou, da ne pričamo o Americi. Mislim, znate... Da li je Amerika... Suviše, kako da vam kažem, šta je što ljudi ne shvataju? Vidite, za Srbiju je potrebno vreme da jedna se Srbija mala sa 6 miliona stanovnika digne iz pepela i da prvo unutrašnje stvari reši, da postane jedna sigurna država, pa da se to reflektuje na naš mali region. Zamislite Amerika koja ima 360 miliona, da vi osetite promenu tako da jedan predsednik uradi jedan bum ekonomski koji se nikad u istoriji Amerike nije desio. E sad zamislite koliko je to mali period. A zamislite, on je u 4 godine uradio to, plus se reflektovala njegova spoljna politika u svetu. Pa nemojte, molim vas, pa to se nikad nije desio ni jedan predsednik na svetu, to nije imao ni mogućnost, ni hrabrosti, ni znanja da to uradi. Tu ste potpuno pravo. Ogromne su tu. Sad u ovom trenutku šta nam se događa?
Pa nama se, nama se Donald događa... Trump je, Donald Trump, dozvolite se da ja malo, Donald Trump je, upravo ste, pojačao ekonomiju Amerike. I šta se desi? Desi se igranka sa COVID-om i on ostane, 20 i nešto miliona ljudi ostane bez posla. Zapate mu taj nacistički pokret Black Lives Matter, zapate mu, kako se zove, ove proteste tamo, dozvoli, pusti igranku da mu ubijaju ove crnce i taj white trash po gradovima i da ih takozvani COVID, isto to što rade nama, rade, rade kako se zove i tamo tim likovima na obodima Amerike. Desi mu se da mu Elon Musk, Bill Gates, ta ekipa, znači od marta na ovamo 40% uvećaju svoje bogatstvo. Pazite, to nisu desetine, to su stotine milijardi dolara, a za to vreme mu si, stanovništvo u Americi siro, sve siromašnije. Nenade, 30... I ono što je najvažnije, gledano sa našeg aspekta, potpisivanjem Vašingtonskog sporazuma, Srbija se stavlja ponovo, iako mi to, da se mi ne lažemo, već zadnjih 100 godina pripadamo toj atlantističkoj grupi, i negde od 48. 9. godine smo definitivno pod zaštitom Amerike, koja je ovde imala svoje interese. Znači, stavljamo se pod krilo Amerike. Donald Trump pokazuje da je Amerika upravo ta druga zver iz Jovanovog otkrovenja 13.11. i da jednostavno je to otvoren satanizam i otišli ste daleko, ne, apsolutno se ne slažem, ne, apsolutno bilo kakve, bilo kakve iluzije, da vam kažem, to je kao, kao kada mene povezuju, kažu, ja sam jevrin cionista. Možda mislite, eto, to, da, da, tako me optužuju, na taj način su sad probali političke se bore protiv mene. Mislim, ko je to iluzorno pričati, kakva je to glupost. Znači, molim vas, povezivati satanizam sa čovekom koji je jedini ustao protiv satanizma na takav način i da mu se takve stvari pripremaju, sami ste rekli šta sve čine da ga uruše. A šta je mi radio sa druge strane da se to ne desi? Samo da završim, da mi ne ode misli. Ono što je vrlo bitno, molim vas, Nenade, stavljati njemu na teret takvu stvar, kao što sam rekao, kao što mene nazivaju da sam jevrejin cionista. Nemojte praviti tu paralelu. Znači, to je, pa moram da napravim paralelu jer su to stvari nedodirljive, nepojmive. A u vašem slučaju da, u njegovom je to... Pa ne, apsolutno ne. Molim vas, jednu stvar da razjasnimo. Nikad se u istoriji nije desilo moderne politike da se jedan predsednik na takav način usudi da razotkrije svu Sodomu i Gomoru uvezanu sa Vatikanom, sa predstavnicima država, sa paravojnim formacijama, sa finansiranjem iz fakat ljudskih organa, dece, satanističkih obreda, pravljanje malih ratova i tako dalje i tako dalje. Znači, nikada se nije u modernoj politici desilo da je jedan čovjek imao hrabrosti, znanja, umeća i da se to pokazalo da to funkcioniše. Nešto što je gajeno 50 godina, a aktuelno je vidljivo za običan narod u zadnjih 30 godina, vi očekujete da neko to reši za 4 godine sam. Znači, da oformi svoju ekipu, da preživi sve to, da krene u napad i da pokaže rezultate i da to održi. Pa molim vas, mi pričamo o čoveku koji ima 70 i nešto godina. Mi pričamo o čoveku koji je svoj život, svoj komotitet podredio rešavanju globalnih problema gde su svi čutali, uzimali novac za sebe i pravili se ludi na satanizam, pedofiliju i sve ono drugo što nam se dešavalo. Kanibalizam i ludosti kroz koje je svet prošao. Ajmo, kako vam kažem, otišli smo u jednu temu koja je, kako vam kažem, suviše je opširna da bi mogla kroz jednu našu konverzaciju u 20 minuta da postane apsolutno jasna ljudima koji nisu upleteni u svetu. Ali šta hoću da kažem? Poenta je da imamo sad šansu na globalnom nivou da podržimo tu opciju, političku opciju, tu jednu patriotsku opciju, jednu normalnu opciju, roditeljsku opciju, ljudsku opciju, da se obračunamo i da pomognemo čoveku koji je imao hrabrosti i znanja da se suprotstavi svemu onome što je u suprotnosti s ovim što sam naveo.
Znači, to je bitna sada politička... Ja se izvinjam, o kojem pričate vi? Pričamo o gospodinu Donaldu Trumpu. Pričamo o globalnom načinu razmišljenja svih nas. Jer ako ne bude on uspeo, verujte mi, mi nećemo uspeti, jer je toliko je toga prljavog u našem životu i toliko je tih poganih ljudi koji vode ovu politiku, da bi to bilo pogubno za nas. Znači, u tom smislu ja hoću da tu našu priču što se tiče tog globalnog na takav jedan način završim, da bi građani shvatili šta je poenta. Trumpova borba je borba, verujte mi, ne samo Srbije su više tu mala, nego bukvalno za ceo svet. Hajde da se mi ne bavimo mnogo globalnim stvarima, jer nemamo tu moć u ovom trenutku, pa da pustimo, kako ste vi rekli, ne mogu da ponovim to sve što ste opisali gospodina Donalda Trumpa, naravno da se mi tu ne slažemo. Vi smatrate da je on borac za slobodu čovečanstva, a ja smatram da je on samo jedan satanin sluga i neko ko dovodi, ko je tu da ustoliči Lucifera na vlast. Ali, i to je sada, to je definitivno pokazano, ali moram da vas pitam... Apsolutno. Ne znam kako je pokazano, na koji način. Šta znači to prenošenje ambasade u Jerusalim i koliko znamo, znači, Sjedinjene Američke Države su prve, ali tako, Gvatemala je druga, mi smo treća zemlja koja treba da ima ambasadu u Jerusalimu. Ja sam vas slušao, vi ste negde spomenuli da je tipa Vučić naterao Trumpa, da on natera Vučića da mi premestimo ambasadu. Tako nekako od vlijeke se... Ne, nije, nego... To bi bila Vučićeva igra. Ne, Vučićeva igra je bila sasvim suprotno, jer on ima krajnji cilj da prizna Kosovo. I njemu je mnogo lakše da ta većina od 2/3 članica Ujedinjenih nacija prizna zvanično Kosovo i da na taj način dobiju svoju stolicu u Ujedinjenim nacijama i izvrši svoj zadatak. Zašto nas je Trump terao da otvaramo ambasadu u Jerusalimu? Nije nas. Ajmo da, molim vas, ja, Aleksandar Vučić nije moj predsednik. Znači, ne. Moj predsednik nije, ja nisam izašao na jedne volšebne i jedne kriminalne izbore. Znači, apsolutno, ja ne priznajem ovu vladu, ja ne priznajem Aleksandra Vučića kao svog predsednika, ja njihove odluke ne prihvatam. Nisu relevantne za moj život i način mog razmišljenja na koji način hoću ja da živim i na koji način hoću da ostavim državu u kojoj treba da živim moje deca i naše deca, apsolutno i vaše deca. I svih nas. Prema tome, Aleksandar Vučić je potpisao nešto u svoje ime. Moj stav, ako mene pitate, ja mogu sa te strane, kao jedan slobodan političar, neucenjen političar, da iznesem svoj stav, da li je trebao da potpiše ili nije trebao da potpiše srpsku ambasadu u Izraelu da bude u Jerusalimu. Znači, to je, mogu da kažem, moj stav. Ja nisam ucenjen kao on. Ja nisam figura pijun mame Merkel, koje sam obećao i Kosovo i sa kojim sam učestvovao u raznoraznim sumljivim subvencijama, trgovinama i tako dalje, koje su bili na štetu Srbije. Ja nisam taj. Ja nisam imao kombinatoriku sa arapskim kriminalnim novcem. Ja nisam prodavao oružje, srpsko oružje, ISIS-u i drugim muđahedinima i braćom koje su se borila sa našim sa raznoraznim hrišćanskim grupacijama. Ja nisam sa Kinezima imao dogovor o volšebnom kreditu od 7 milijardi pod sumljivim kamatama i pranju novca, bora i tako dalje, neplaćanje poreza kineskih građana ovde koji stvaraju kapital u Srbiji i tako dalje i tako dalje. Znači, ja iz te perspektive, oslobođen tih, rasterećen toga, bih sutra isto tako potpisao da Srbija treba da ima ambasadu u Izraelu. Jer meni neće ni Merkel... Ima ambasadu u Izraelu, naopako. Ali u Jerusalimu, to je velika razlika. Znači, ja bih bez pardona to potpisao, zato što smatram da je Srbiji, suprotno vašem mišljenju i možda mišljenju mnogih, ali suprotnosti, što ne znači da ste vi u pravu ni da sam ja u pravu. Ne, apsolutno. Moj politički stav je da Srbija treba apsolutno da ide putem zajedno sa Amerikom, sa Velikom Britanijom i sa Izraelom. To sam ja već i izjavio otvoreno. Prema tome, ja sam totalno rasterećen. On nije u situaciji bio da to može da potpiše. Zato što ulazi u sukob sa Arapima sa kojima ima
kombinacije kakve imao, koji su, a naravno protivnici Izraela, znači prvo to, ulazi u problem sa Evropom, koja je generalno protiv tog stava da bilo koja evropska zemlja, pogotovo buduća članica Evropske unije, prizna fakat time Izrael kao nezavisnu državu. Znači nisam u tom problemu, nisam ucenjen. Nisam ucenjen od Kineza sa svojim kombinatorikama, tako da bez problema mogu da odbijem kineske vakcine i da ukinem Huawei i da zabranim 5G mrežu i da izbacim to iz Srbije. Znači ja nisam bio u tom problemu, ali generalno za Srbiju smatram, za Srbiju smatram, to je moj politički stav i ljudski, s obzirom da ja naginjem ka političkom rešenju za Srbiju, što smatram da je dobro Srbiju, je da je Srbija to trebala da potpiše. To je druga sada situacija, njegova situacija, što iz njegovih prošlih mutnih radnji, kriminalnih radnji, proizilaze posledice po Srbiju od grupacija od kojih je ucenjen i sa kojima kombinatoriku. Svatate, da sam ja to potpisao, čovjek koji nije imao problem taj ucenu s Evropskom unijom, nije imao problem nikakvu kombinaciju sa Kinezima, nije moj brat kineski predsednik, nemam nikakve trgovinske manifetluke sa oružjem sa ISIS-om ili sa raznoraznim šejicima koji su dolazili ovde, kupovali pod znacima navoda PKB ili pravili Beograd na vodi i tako dalje. Rasterećen s time, ja bi to potpisao i to se ne bi reflektovalo loše za Srbiju. Ovako će se sigurno reflektovati loše Srbiju, jer će oni tražiti taj kapital svoj, ucenit će ga da on vrati, odnosi će se zahladneti i pare neće biti više za Srbiju. On očekuje sada svojim potpisom da će Amerika biti blagonaklona prema njemu i da će sada otvoriti investicije. Ta investicija od 60 milijardi koja se planirala za zajedničko ekonomski oporavak Kosova i Srbije je na dugačkom štapu koje Aleksandar Vučić neće omirisati i on neće biti taj politički predstavnik Srbije koji će imati upliv u to i koji će moći to da koristi. To mogu da vam kažem sada otvoreno. Prema tome, na ovaj način on će biti ekonomski razvaljen, što će se reflektovati apsolutno na Srbiju. To je taj problem. Inače, nije problem sam, po meni, politički potez taj. Problem je što on iziskuje druge stvari koje je Aleksandar Vučić radio neračunajući je. Zato je problem to postao njegov lični, a nažalost i naš. Zašto smatrate da je Ericssonov 5G manje štetan od Huaweijevog 5G? Uopšte nisam, ja to nisam uopšte izjavio da je manje štetan. Ste potpisao je, mora da povlači taj kineski 5G, a moj stav je da će umjesto kineskog doći Ericssonov. A sami ste rekli na početku, Lončar je odbio kineske vakcine, doturit će nam neki drugi. Stavljate mi reči koje nisam izgovorio. Ja sam rekao šta je njemu rečeno da treba da poništi. Moj stav prema 5G mreži je negativan, ma od koga dolazio. U Srbiji, ako ja budem bio prvi čovjek koji će donositi u ime svih nas odluke, da bi to bilo jasnije i da to nije samo moj stav, pitanje referenduma će biti da li srpski narod želi, da li smatra da je 5G mreža korisna i potrebna za Srbiju. Ja smatram da nije, ma od koga dolazila, i u onog momenta kad budem došao ću sigurno skloniti 5G mreže, jer imam saznanja da je štetna i da može da se lako iskoristi kao vojno oružje. Prema tome, moj stav što se tiče 5G mreža je apsolutno negativan. Znači, kogod da želi da postavi, za mene će to biti nemoguće. Što se tiče vakcina, isto, to sam izjavio javno i pisao sam. Ne radi se ovde, ja nisam Đilas. Pa da kažem, me super, nećemo kineske, mi ćemo evropske vakcine. E sad bi ja, neko bi rekao, sad Dulića kaže, mi ćemo da uzmemo vakcine od Amerike ili da uzmemo od Rusije. To je sad trenutno realno, da nećete Kineze, dobit ćete Pfizer. Ne, ja neću ni jedne vakcine, po tom pitanju da dozvolim da dođu u Srbiju da se srpski narod vakciniše protiv TB virusa. Znači, ja to neću dozvoliti i ja ću se zalagati da zaštitim interese i zdravlje mojih građana. Možda se to neće sviđati mojim političkim, kako kažem, poznanicima ili oni koji možda smatruju da sam ja njihov budući dobar saradnik, ali ja ovde sam čovek i političar koji treba da radi u interesu i zdravlju svog naroda
i svoje dece i naše dece. Prema tome, što se toga tiče, to su čvrsti stavovi da Republikanska stranka na čelu sa mnom apsolutno je protiv 5G mreže, mi još ne koristimo ni 4G mrežu kako treba i apsolutno smo protiv vakcine što se tiče COVID-19. Prvo mora da mi dokažu da je to virus, ako se virus leči lekovima, kao što kažu, zašto vakcina? Ako je vakcina postoji, zašto se drugima tretira se nosi maske? Znači, toliko ima protivrečnih, kako vam kažem, argumenata jedno protiv drugog, tako da sve dok ne budu to raščistili kako treba, ako se ja bude pitao, Srbija će biti bez 5G mreže i bit će bez vakcina. Ali jeste mi vaš stav u malom Šengenu, pošto je upravo ovim potpisom on definitivno negde stavljen kao naša budućnost. Što se tiče uopšte odnosa, kakav treba da bude ekonomski, trgovinski odnos na Balkanu, neko ga zove to mali Šengen i sve, neko ga zove kako god hoće, moj stav je da mi treba da imamo apsolutnu otvorenu komunikaciju sa svima u regionu, da bude to trgovinski odnos, jedan rasterećen carinskim deklaracijama, rasterećen birokratijom, da to bude jedno slobodno tržište, da će biti uslova i mogućnosti za male privrednike, da ne bude monopola i tako dalje, i da može svako da živi gde hoće. Ako sutra mi se sviđa, fakat, ja gledam Balkan bez granica sa jednom, kako kažem, maksimalnom saradnjom, razmenom roba, ljudi i svih tehnologija. Mali Šengen je, koliko ja znam, to je Unija Srbije, Albanije i takozvano Kosovo. Ja bih da to, kako vam kažem, formulišem na jasan način moj stav i Republikanske stranke, to neće biti mali Šengen, ja to, onda ćemo da zovemo veliki Šengen. On to radi da bi mogao da svoje kombinatorike koje je imao i možda zadovolji neke interesne grupacije ili druge političke strukture u nekim drugim državama, da kroz taj mali Šengen lakše prođe trgovina nečeg drugog zabranjenog, kao i ljudi koji bi dolazili, migranata i tako dalje. Prema tome, ja neću da ulazim u njegove odluke. Što se tiče mene i mog stava, znači iz naše stranke, Republikanske stranke, mali Šengen je mala reč za ono što bi mi uradili i na koji način bi se mi otvorili ovde u regionu. Sa jednom zdravom ekonomijom, normalno sa jednim zdravim kapitalom i sa jednom ozbiljnom finansijskom injekcijom koju ja očekujem od naših političkih saradnika da smo i razgovarali, koji bi oni dali za tako nešto da bi to moglo da se pokrene. Znači, na ovaj način bi to samo bilo špekulativno i dalo bi mogućnost već onim grupacijama ili onim ljudima, privrednicima koji su se obogatili na celoj ovoj muci svih nas, da li je to u Albaniji, Makedoniji, Kosovu i sve, da bi oni mogli lakše da cirkulišu i da bi svoj dobit uvećavali. Prema tome, poenta je da to bude zasnovano na jednom zdravom kapitalu, ne špekulativnom, ne kriminalnom, i da na taj način otvorimo granice prema svima u regionu. To je moj jedini način razmišljanja. Znači, ako sam vas dobro razumio, vi ste za neku vrstu Jugoslovenske konfederacije. Pa, ne bih možda to tako nazvao konfederacija, jer konfederacija je, kako kažem, teška reč, konfederacija u principu se uvek zasniva i na vojsci, što je vrlo bitno, znači na zajedničkom monetarnom fondu, znači na zajedničkoj valuti i tako dalje. Ja bih to u ovom segmentu, u prvom koraku, proformulisao na taj način da to bude rasterećeno kroz jedan trgovinski odnos, i automatski dobar trgovinski odnos bi značio i ekonomski razvitak segmenata, prvo u Srbiji, da li Srbija, Crna Gora, Makedonija, videli bi gde se to prvo reflektovalo. Jer jedna od članica, učesnica tog velikog Šengena, kako bi ga ja nazivao, bi bila za primer kako bi se to reflektovalo, jer kod nekoga bi se prvo reflektovalo i mi bi videli koji je to način da se to reflektuje prvo u toj zemlji, jer mi imamo u principu slične finansijske probleme, imamo slične standarde i tako dalje, i ako bi se reflektovalo, na primjer, u Makedoniji da je dobro kroz tu trgovinu, mi bi probali da to preslikamo i na susedne regione, tako da bi jedni vukli druge i nalazili bi zajednička rešenja. To je moj politički stav. Negde ste izjavili da je Vučić ušao u trgovinu sa Kosovom i potpisivanjem bez da dobije neki deo teritorije za uzvrat i bez da dođe do razmene teritorije. Da li ste uopšte za razmenu teritorije sa takozvanom Republikom Kosovom?
Trik pitanje, znate kako, sad ako odgovorim, onda će kažu, a vidi se, do sad je lepo pričao, e sad, ja samo hoću, Nenade, da budem jasan. Razmenu teritorija, Amerika uopšte nije isključila bila kao jednu od mogućnosti. Amerika nije bila kočničar toga. Kočničar toga je Evropska unija, direktno Nemačka. Nemačka je ta koja direktno i bez imalo šanse za bilo kojim dogovorom govori o uzajemnom priznanju u već postojećim granicama, nikakvih zamena teritorija. Ja ću dati odgovor svoj, sada moram da odgovorim i kao političar, jer od mene se očekuje da budem i političar i da budem diplomata i da znam kad šta trebam da kažem i da iznesem u javnost, a kada ne. Ja ću odgovor i rešenje pitanja Kosova i Srbije dati onog trenutka kada to bude imalo svoju jačinu i kada to bude moglo da se implementira tog trenutka i pokaže se kao idealno rešenje. Zašto to? Ne izbegavam odgovor, jer neki će reći on bi radio ovako, neki će kaže on bi dao, ne bi dao, dao bi delimično i ne. Ne bih da dajem rešenja na gotovo nešto što smo mi radili 7 godina na tome. I ja kao predsednik Unije republikanaca Balkana i ja kao jedan segment republikanaca koji učestvuje uopšte u toj priči oko priznavanja, nepriznavanja, podeli, ne podeli Kosova i tako dalje, zajedno sa svojim američkim republikancima i svojim republikancima u regionu. Ja bih to ostavio za mogućnost ako narod bude dao poverenje i ako bude narod video da ja imam prvo rešenje za ekonomski boljitak Srbije, za sigurniji život, za povraćaj naše dece iz inostranstva, za povraćaj dijaspore i da se omogući da uđe zdrav kapital, za kapital koji će dolaskom na vlast republikanske stranke ući u Srbiju, na način koji ćemo se ponašati što se tiče restitucije, ratnih vojnih invalida, zaštite prava roditelja, zaštita prava dece i tako dalje, kroz taj jedan socijalni program prema penzionerima, prema policiji, zdravstvu, prema svim onim segmentima ima društva koje čine život, bolje život, onda ćemo mi pričati o Kosovu i onda ću ja tražiti da mi narod pokloni poverenje na moju odluku koju ću ja dati kao predlog i onda imamo šanse da pričamo o tome i šanse da narod to prihvati jer ću se ja već dokazati kao jedan političar, jedan odgovorni građanin, Srbin, da volim svoju zemlju i da sam prevashodno rešio probleme naših građana i da sam im omogućio jedan zdrav i siguran život u njihovoj zemlji. Onda ćemo se baviti tim pitanjem, a sve ovo što sam rekao mogu da rešim bukvalno, kad kažem bukvalno, u prvih 6 meseci. Znači, strpljenja, poverenje, ja ću pokazati svu svoju sposobnost kao političara i kao odgovornog čoveka, kao građanina ove zemlje, moj patriotizam, moj nacionalizam pozitivni, koji će se reflektovati kroz njihov svakodnevni život. To je poenta. I onda ćemo rešiti i ovo, i onda će mi narod verovati. A sada kad bi ja izneo ad hoc rešenje, koje bi neko dobio kao gotovo rešenje, i to prikazao kao svoje političko rešenje, a mene i dalje držali u medijskom mraku, neću to da dozvolim, jer sam već imao dovoljno političkog iskustva, jer sam platio taj svoj politički program koji sam iznosio, tako su ga prisvajali kao svoje i niko se nije obazirao ono što smo rekli. Tako da, ako ste nas ja dobro razumio, odgovor na moje pitanje bi bilo da vi zapravo niste protiv teritorije, razmene teritorije sa takozvanom Republikom Kosova. Ja nisam protiv, ja nisam protiv mirnog rešenja. Znači, ja nisam protiv rešenja koji će zadovoljiti i kosovsku stranu i srpsku stranu. Ja nisam protiv rešenja koji neće zadovoljiti Ameriku ili neće zadovoljiti Evropsku uniju. Ja idem sredinom, ja idem autoputem, ne idem prečicama, ja se ne šunjam kroz žbunje sa strane, ne preskačem potoke i jaruge. Ja idem autoputem koji je osvetljen i čist, pravo i ispred svih, sa jasnim svojim stavovima i političkim rešenjima. Znači, neću da ulazim na trik pitanje da li bi ja ovo i da li bi ono i da se donese zbog mog neodgovora pogrešan zaključak. Znači, ja samo kažem, ja ću dati predlog rešenja koji će biti sveobuhvatno prihvatljiv za sve strane. Za srpsku stranu, za kosovsku stranu, za američku stranu i za Evropsku uniju. Kad kažem američku stranu, mislim, apsolutno, to je za mene neodvoljivi deo na Veliku Britaniju i Izrael koji idu zajedno s njima. Čak i za rusku stranu. Znači, ja sam čovjek koji smatram da sam dovoljno politički stabilan i iskusan
i učen za to da mogu da nađem rešenje da svi budu zadovoljni. To je poenta. A da bih pokazao da sam stabilan i da sam siguran u rešenju, da je to pravo rešenje, će biti ti prvi 6 meseci da ću Srbiju iz ovog kolapsa u kome je u ovoj agoniji koji živi dati nešto sasvim suprotno što će biti prosto neshvatljivo i za mnoge evropske zemlje. Ja nisam sad da ne zvučim kao Aleksandar Vučić, ali verujte mi da je ovo Srbija mala zemlja, da bukvalno za 6 meseci će im se promeniti život iz korena. Sad slušam vas i nekako mi se javlja da malo ste pokupili od nekadašnjeg saradnika gospodina Zorana Đinđića, malo ste pokupili ta brza rešenja. Samo da ste još malo dinamičniji. Nenade, ajmo molim vas jednu samo stvar da raštimo. Neću nikoga da, kao kaže, o mrtvima sve najlepše. Saradnici koji su bili u svakodnevnom, kako vam kažem, okruženju meni i Zorana, dobro znaju ko je šta od koga pokupio. I ne bih, daću takvu vrstu odgovora, nikad nikoga nisam imitirao, mnogi su imitirali mene i mnogima sam pisao govore i davao savete i mnoge sam postavio na nezaslužena mesta u političkom životu Srbije. I tada se reflektovalo tako što sam dizan u vazduh, bačena su bombe i što sam trovan. Ne boje se oni mene zato što sam ja jak ili zato što pripadam tim kriminalnim grupama ili bilo kom nekom undergroundu. Oni se boje mog političkog iskustva, mojih kontakata, moje odlučnosti i moje pravičnosti. To je problem. A da li je Zoran uzimao nešto od mene ili ja od njega, to neka pokaže vreme i to će pokazati. Da, nije to poenta. Ali da smo, mi smo, samo da kažem da, mi smo bili, da brza rešenja, samo jeste, to smo, da kažem, nije li malo nerealno da za 6 meseci se reši nešto što decenijama ovde ne valja? Ipak, ako pričamo o cirka, ako pričamo cirka o prvom razgovoru koji sam imao i da je bilo pomena o jednoj finansijskoj injekciji, tad još nije prihvaćen taj opšti plan za Balkan ispred republikanaci kao rešenje, jedno aktuelno rešenje, brzog rešenja kroz Maršalov plan za celokupni Balkan, tad sam pričao samo u interesu Srbije. Ako pričamo cirka o 200 milijardi finansijskoj injekciji beskamatnog kredita, a kasnije se to reflektovalo, jer ja sam 7 godina već na toj funkciji i 7 godina sam u tome i neko je prihvatio, kad kažem neko, vidjet će se ko, je prihvatio taj program koji sam ja imao za rešenje svih nas, jer ne možete, Balkan je suviše izmešan, suviše smo izmešani, suviše smo blizu jedno drugo rešenje. Vezuju nas i lepe i ružne stvari. Znači, jedino što može da poništi ružne stvari je ekonomija i zdrav život, dobar život, da ove generacije koje dolaze iza nas budu rasterećene ratom, mržnjom, nego da razmišlja o boljem životu. Cirka o onome što smo pričali za Balkan je cirka između 600 i 700 milijardi. Ja pričam o realnim dogovorima, o realnim investicijama koje trebaju da budu na Balkanu. Ono što je vrlo bitno, i zašto ljudi treba da shvate zašto je izlaz i zašto sam ja onako samouvereno rekao u zadnjem intervju, nemoj niko da razmišlja u budućoj vladi, budućoj vlasti ovde u Srbiji da može da se uradi nešto bez republikanaca, bit će kolaps. Neće biti nikakve podrške i neće biti tog poverenja koje bi trebalo da bude ako budu republikanci tu. Ono što je vrlo bitno, nema ovde brzih rešenja. Ovde ima adekvatno rešenje. Znači, rešenje koje već postoji. Postoji Maršalov plan, postoji dobra volja i postoje republikanci koji hoće to da podrže. To je ta razlika između mene i svih tih grupacija koje su u pokušaju da se prikažu svetu, Evropi, da se dodvori, da ne napominjem sada te grupacije političke, dobro znamo koje hoće da se dodvore Briselu i Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, dobro znamo koje su okrenute istoku i tako dalje. I dobro znamo da ja afirmišem i da ja pretendujem da Srbiju povedem. Prema tome, ogromna je razlika između moje podrške, mojih kontakata i mojih rešenja u odnosu na njihove. Oni su, što se tiče van Srbije, totalno iluzorno pričati o njihovoj važnosti i o njihovoj stabilnosti. Niko ih ne vidi kao rešenje. Rešenje ove situacije, rešenje Balkana, ono što je vrlo bitno, da poentiramo pitanje zašto se govori o 600-700 milijardi i šta je ono što je mene učinilo predsednikom Unije Republikanaca Balkana.
moj predlog koji sam iznao jednoj osobi, vidjet ćete, koji će vrlo brzo se pokazati i tako dalje, on je mlađa od mene, ali vrlo uticaja u tom republikanskom svetu, je to da će Balkan biti protiv teža toj Evropskoj uniji koja je imala svoj kapacitet u svom finansijskom smislu, u svom vojnom smislu, u svoj tehnološkom, i da je Balkan gledala sa jednom, kako vam kažem, mizernim pogledom i da je uzimala iz Balkana najbolje, a gurala u Balkan najgore. Migrante, lošu robu, kvarljivu robu, vakcine, davala, uzimala, davala preko subvencija, isisavala sva naša rudna bogatstva i tako dalje. Ono što je prihvaćeno bilo i što je za mene bilo jedan, kako vam kažem, za mene do sada najveći moj politički uspjeh je to da su shvatili poentu Unije republikanaca Balkana, te politike republikanaca kroz Maršalov plan, da se dobije mogućnost da Balkan bude protiv teže Evropske unije. Jer videli ste da Evropska unija onog momenta kad je Nemačka zauzela svoje prvo mesto u Evropskoj uniji, videli ste da se to reflektovalo odmah kroz rasturanje Jugoslavije i da se odmah izbio jedan rat, kao što je i gospođa Tačarka i najavila rušenje Berlinskog zida, rekla je, vidjet ćete, vrlo brzo će biti rat u Evropi, i bio je. Znači, mi moramo ekonomski da ojačamo, tehnološki, vojno, da se vežemo za te sile koje su u svim segmentima bolje od Nemačke, koje stoje nad Nemačkom, da je stopiraju Nemačku i Evropsku uniju, da nas ne zaustave u našem razvitku. To je poenta i to je moj politički jedan motiv koji me vuče, i to je moj krajnji politički cilj. Moj krajnji politički cilj nije da sednem na mesto, da sednem na mesto iza Vučića ili iza ovog našeg premijera, jer to mi je degutantno, verujte mi, do te mere, nego je moj politički jedan cilj uopšte za Balkan i uopšte za rešenje, mirno rešenje svog ovog haosa koji je nastao za njih 25 godina. Moram vam priznati da i kad sam vas slušao u drugim emisijama i sad kad vas slušam, prosto na trenutak zaboravim o kome pričamo i zaboravimo da se radi o Americi, i negde i meni postaje simpatična kad to tako predstavite Nemce kao najveće zlikovce na svetu, a Amere kao totalna nevinašca, prosto ne mogu da verujem, slušam vas i šokiran sam kako ste rekli da su bolji i superiorniji od tih Nemaca u svemu, i moram da priznam da ja samo ako hoću... nastavite još ovako, ko zna, možda mi se i dopadnu, možda ja postanem anglofil. Nenade, ja volim da, kako vam kažem, volim sa stvarima, argumentima da poništim bilo kakvu sumnju. Ja samo hoću da kažem da je Nemačka, šta je bila Nemačka posle Drugog svjetskog rata? Jeli su kajševe i jeli su kore od krompira. I isto kao Japan. Dobro se zna ko je digao ekonomiju Nemačke i dobro se zna zašto stoje još uvek, zašto postoje još te vojne... Isto kao se dobro zna čije su stručnici završili u Americi, ko je podigao tu Ameriku. Isto tako se sada zna, samo da dozvolite, isto tako se sada zna koji su najbolji lekari koji operišu po Nemačkoj i Srbije, najbolji pedijatri i tako dalje. Nemojte ti paralele, gledajte. Pa vidite, svako pobednik uzima najbolje od poraženog. I nemojte to da dovodimo uopšte u sve to. Ali ja pričam o ekonomiji. Da nije bilo Amerike, dobro znamo, da ne pričamo isto, zapadna Nemačka i tako dalje, da nije bilo Amerike, dobro znamo da Nemačka nikad ne bi bila to što jeste. Znači, to je druga stvar, njihova disciplina, vrednost i tako dalje je dobilo na značaju kad je ekonomija i kad su ušli dolari. Znači, to je neka druga priča i to otići ćemo u neku drugu temu. Ali ono što je vrlo bitno, molim vas, kao što ne dozvoljam svojim sagovornicama u regionu, znači i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj i na Kosovu, znači svi oni ljudi koji su bili u sukobu sa nekim formacijama vojnim, paravojnim, kriminalnim iz Srbije u nekim ratovima, velikim, malim, priznatim, nepriznatim. Ja sam uspeo da napravimo razliku i da kažemo
Čekajte, ja jesam iz Srbije, ali to nije Srbija koju ja predstavljam. Ja predstavljam jednu kulturnu Srbiju, normalnu, odmerenu, patriotsku, zdravo nacionalnu Srbiju, tradicionalnu Srbiju, poštenu Srbiju, časnu. Znači, te ljude ja predstavljam. Ja nemam veze sa Šešeljevom Srbijom, sa Vulinovom Srbijom, sa Dačićevom, sa Milošićem, sa Vučićevom i sa Nikolićom, kao ni sa Tadićevom. Znači, ja nemam veze sa tom Srbijom. Da imam veze, ja ne bi predstavljao republikance i ne bi bio suprotnost u odnosu na sve njih i ne bi bio tako izolovan politički od svih tih struktura koje su zajedno šurovale i koje su nas zajedno dovele u ovu situaciju. To je poenta, Nenade. Zato sam ja opasnost, zato se oni boje. Sa mnom se menja sve. Sa republikancima se menja smisao života u Srbiji. Način razmišljenja, način ophođenja, ljubavi prema državi. Jer ljubav prema državi se zaslužuje. Država mora da da, da brine, da pomogne, a ne da kažnjava, da preti i sankcioniše. Mi imamo državu koja isisava nas. Uzima nam život, pusti financije, uzima život, sigurnost, zdravlje, plaši nas, sabotira nas, ponižava nas. Kako da volite, kako da pevate himnu, kako da se dičite sa pasošem, ljudi bace pasoš. Hoće da odu iz Srbije, ja neću to. Ja hoću nešto što je suprotno. Ja hoću taj patriotizam zdrav, na zdravim nogama. Ja to hoću da vratim. Ljubav prema državi. Ljubav, a ne da imamo Jorgovanku i ona sve polažu zakletu, videli ste Vulina, pa ne znam se prekrste. Ljudi moji, to su strašne stvari, to je poenta i zašto sam ja zabranjen. Sad zamislite, Nenade, opet ću da se ponovim, zamislite da smo bili samo na nacionalnoj televiziji. Da ne ulazimo sada da li su oni glavni, nisu glavni, ja to neću da ulazim i ja sutra kao prvi čovjek Srbije neću njem dodine tačke s time. Ja neću nikada ući u ovo što je ušao Aleksandar Vučić. Jer mene ne interesuje profit sa te strane za Srbiju, mene ne interesuje šta druge zemlje rade po pitanju toga i koje su njihove afirmacije i koje su njihove ekonomske računice, ne interesuje me. Moje je da ja zaštitim Srbiju maksimalno od svih tih zala što bi došli tim putem, ali nikad neću biti tako duboko involviran kao Vučić. Neće mi se desiti Jovanjica, neće mi se desiti Gakovo i neće mi se desiti da se hapse pripadnici BIA zato što su učestvovali u prodaji narkotika i da beže i da dolazi neko od njih u Ameriku i bude sutra zaštićeni svetnik koji govori to i to je bilo. Znači, to se neće desiti u Srbiju koju ja budem predvodio. E, zašto, ja kažem, trebaju partneri jaki i snažni sve? Upravo da bi to sprečili oni. Jer na takvom međunarodnom nivou kriminala i protoka svega toga što ne treba, Srbija je suviše mala i ja bi tu nastradao ni kriv ni dužan, jer ništa ne bi mogao da uradim. Ali ako bi došla tu Amerika pa rekla stani, to više ne može tako i to neće ići tako i tako, nego će ići ovako i ovako, Srbija je izopštena iz toga, ja mogu da skinem kapu i da kažem hvala. E, to je ta razlika između mene i ovog kriminalca na vlasti. To je ta razlika. Ja neću da imam dodirnu tačku s time. Ja hoću da Srbiju afirmišem kroz naš ekonomski razvitak, hoću zdrave pare, neću špekulativne pare, neću prljavi kapital, neću novac od droge, neću od prodaje oružja, neću pranje novca da ide kroz raznorazne gradnje ovde nelegalne ili legalne. Ja imam sasvim drugačiji privredni razvitak Srbije. Znači, apsolutno moja ekonomija je zasnovana na nečemu drugom. E, zato mi trebaju partneri sa zdravim kapitalom, čistim poreklom novca koji će biti investirani u Srbiju. Prosto, jako prosto. Znači, vi hoćete da kažete, vi ste anglofil iz srca po pitanju opredelenja, a niste projekat engleski kao recimo aktuelni predsednik koji je zavrbovan sve vremena dok je učio engleski svojevremeno i nosio gajbice u Londonu. Znači, hoćete da kažete da jednostavno vi koji to radite iz ljubavi ne možete da dobijete adekvatnu podršku kao njihovi projekti i da zato nemate otvorenu podršku za razliku od njih koji, eto, kako smo malo prekonstatovali, idu u ambasade, dobijaju podrške, dobijaju direktive. A nemojte da, molim vas, nemojte da brkamo odlazak u ambasadu i susret neki, što neki paparaco slika da je to podrška. Molim vas da... Hoćete da kažete da recimo u prošlom sazivu parlamenta nije bila intervencija ambasadora jedne velike sile da određene stranke uđu
iako upitno je da li su prošli cenzus ili ne, da se oni nađu i da budu parlamentarne stranke. Ako me pitate za Radulovića... Pa ne, ništa konkretno. Ja ću... Da li je bila čekajte, intervencija? Ako ja trebam onda da reagujem, ako mislimo na tog stranog ambasadora, ako mislimo na demokratu Kyle Scotta, koji je uzeo i zažmurio na krađu glasova republikanske stranke od 168.000 glasova i podelio Borisu Čanku Čedu, Raduloviću Obradoviću i Sandi Rašković Ivić, podelio je 168.000 republikanskih glasova. I mi smo to znali. Eto, to je bilo direktno uplitanje, ali to nije podrška. To je uplitanje protiv zakonita jednog pojedinca koji je uticao na to da te uđu, te političke strukture u parlament. Podrška je određenim drugim strankama, nije bila vama, nego drugima je bila podrška. Znači, vidite, pitali ste me za mene, za moju podršku. Ja nikad nisam tražio podršku. Nikad nisam tražio. Niti ću tražiti podršku. Ja pripadam srpskom narodu, jer radim u interesu Srbije. Kada tražite podršku, onda dobijete i novac za zadatke koje trebate da uradite. Znači, nije to tako. Podrška se ne daje za bezveze. Podrška se daje za nešto što ste vi obećali da ćete uraditi. Za interese drugih. Onda vas drugi podržavaju tako što vas prvo plaćaju, afirmišu, daju vam mesto u medijima i po potrebi kada dođu glasanje, oni uzmu i kaže, mi znamo da ste pokrali izbore, ucene ovoga, ali da bi vi prošli, proći će i ovi. I onda to tako ide. Ali ja sam totalno razotkrio kombinatoriku Kyle Scotta. I ja sam dokumente sa pokradenim republikanskim glasovima dao predstavniku republikanaca Jason Emmeretu, sam dao na ruke i otešao kod Trumpa na sto. I iste sam te dokumente poslao u Strasbur. Prema tome, ja nemam te vrste podrške i ne tražim tu vrstu podrške jer nisam primio ni od koga novac. Mene vezuje sa ovom populacijom, sa ovom političkom strukturom i ovim zemljama, zajednički ciljevi, Nenade, to je problem za ove sve druge. Jer ja sam onda nepromenljiv, nepotkupljiv, jer ja imam ideal, rešenje za Srbiju. Ja sam patriota koji se jednostavno podudario sa interesima tih zemalja, jer je njihov interes sada trenutno mir i razvitak regiona. Plasiranje njihovog novca, kapitala, može samo da prođe kroz mir, regionalni mir. Kroz saradnju sa čovekom koga interesuje ekonomija, ekonomija, ekonomija. E tad ja mogu da dobijem potvrdu svoje politike i da dobijem podršku ekonomskog razvitka regiona. U tome je poenta. A nije sad poenta da meni daje neko podršku da bi napravili još jednog pijuna ko me kaže, ajde sad plači, sad se smeji, sad priznaješ Kosovo, sad ne priznaješ Kosovo. Znači ja imam svoje slobodne političke stavove. Zato me Englezi zovu čovek čvrstog stava. Nemojte da zaboravite, ja, Vučić kad je najjači bio i kad imao najveću podršku Engleske, te vlasti, laburista, Tonija Blaira, ja sam imao otvoreni sukob s njim u Londonu. I bio sam ovde proglašen za neprijatelja broj 1, proganjan. 3 meseca sam bio u bekstvu, hteli su da me ubiju. Spasile me skroz druge zemlje. Ali šta hoću da vam kažem? Ja nisam promenio svoj stav, Nenade. Ja nisam ulizica. Ja nisam kupljen, ja nisam projekat ni engleske službe, ni izraelske, ni američke. Ja sam političar sa svojim stavom, rešenjem za Srbiju, koji se podudario sa njihovim političkim interesima. To je sreća, zato sam neko, to je sreća prvi put u istoriji Srbije. I da neko hoće da podrži to bez svog sopstvenog interesa da mi nešto nameće. To je poenta. Jer oni će kroz plasiranje svog kapitala izvući svoj korist. Krajni proizvod. Da li će Srbija izvoziti ponovo mesne produkte za Ameriku? 70% Amerike. Da li će Makedonija izvoziti masline ili šta god? Shvatate šta hoću da vam kažem. Ali mi ćemo imati svoj profit. Nas vezuje profit zajednički. A profit možemo da ostavimo kroz mir. Ko je taj čovek sad u regionu koji može da poveže mir i sa Hrvatima, i sa Albancima, i sa Bošnjacima? Sa ko? Samo ja. Meni ruke nisu krvave. Meni su svuda otvorena vrata. Ja propagiram mir, razvitak, saradnju, oproštaj, zaborav. To je ono što mene vezuje i to je ono što ja dobijem takvu vrstu podrške. Političku podršku da uspem.
da me zaštite, da me ne ubiju ove, ovi idioti, da dovedu nekog sledećeg poslušnika. I ispostavilo se, Nenade, kao produkt takvih poslušnika u zadnjih 25 godina, koje su dovodili na vlast, da ništa nije postignuto. Poslušnici su se enormno obogatili, izvukli se od kazne, uništili narode i što je najgore, prouzrokovali da ti narodi shvate Englesku, Ameriku i možda Izrael kao zemlje koje su im neprijatelji. Zbog pogrešne politike upravo ljudi koji su bili pijuni, afirmisali sebe kao pijune i sve svoje loše poteze su prikazivali kao da su morali da su ih ovi terali, što je suprotno, što je laž. To je poenta. Vidjeli ste što Vučić nije ustao i rekao pa ja neću da potpišem ovo, ovo se nismo dogovorili. Nego potpisao pa posle došao kaže pa zameni me fascikle. To je ta dupla politika. Jednu politiku prikazujete narodu, prikazujete se kao mučenik, kao veliki Srbin, ja to neću, ja ću da udarim rukom o sto, ja neću da na sastanak. Odete tamo, uradite sve što vam oni kažu jeste pijun njihov. I onda kažete, morao sam, oni me natrali. Koga narod mrzi, kaže, evo jadan Vučić, pa Vučić je dobar, Trump je prevarant. Eto, to je ta prljava politika. Lepo je to što pričate, apsolutno, to je istina. Do ovog zadnjeg dela, vi ste apsolutno u pravu, ali ja nekada nisam, ne razumem zašto uhodite, zašto to gledate kroz ličnu prizmu, pitanje je bilo drugačije. Ali bi voleo ovo da malo pojasnim ovo na kraju. Vi kažete, zašto nije rekao ja neću i tako dalje. Hajde budemo mi u tom, tu da malo pojasnimo ljudima koji neke stvari ne kapiraju. Možda i ne znaju. Vi to sigurno dobro znate. Prvo i osnovno, on nije tamo kad je bio od, u ovim, ono što mi nismo gledali, što nije snimano, prema njemu se nisu ponašali tako, već suprotno. On je dobio apsolutno svu počast i pažnju van kamera. Jel' tako? Nije. Dobro, ja imam druge informacije, ali... Pogrešne su informacije. Znači imam informacije iz prve ruke, iz delegacije koja je bila tu. S američke strane i čak detalje razgovora i rekao sam do kojih detalja sam znao šta je predlagao jevrejskoj delegaciji. Znači, apsolutno znam dobro i na koji način se razgovaralo sa njim. Tad pokazujete koliki ste lider, tad pokazujete koliki ste veliki Srbin, a ne ubićemo 100 muslimana za jednog Srbina. Ne, ide pošalji tamo ove krvnike koji će da zakolju, opljačkaju sve to ovde u regionu. Pokazuješ koliki si patriota tamo gde ti je moć ovolicka, gde ti je suženo delovanje i gde si spreman da žrtvuješ svoj život za stavove i interese svoje zemlje. Zato postoji lider. U tome je razlika između mene i njega. U žrtvi, samo žrtvi za svoju zemlju. To nas je izdiglo kroz generacije, kroz ratove, sve, jer su Srbi bili to što jesu. On nije to što jeste i on ne može da nas predstavlja sve. Sve ono što sutra budem trebao da potpišem, a nije u interesu Srbije, i u suprotnosti je s onim što se budem dogovorio, verujte mi, Nenade, da bih rekao javno i ustao bi sa stola. Jer nikoga nije tero ni po ušima da kaže, bude li mi neko stavio ovde nešto, ja ću da odem odatle. Ako mu je neko poturio bio, tačku 10, i rekao, ako mi bude neko poturio, ja neću da odem na sastanak. Onog momenta, ako ti je neko poturio, ti si tog trenutka trebao da odbiješ to i da izađeš ispred onih svojih kamera koje si doveo jadno i bedno. Pa koje su to počasti? Pa vi znate kako se dočekuje predsednik jedne zemlje, kakva je konferencija za štampu i tako. Ko je njega dočekao tamo? Dajte, molim vas, Nenade. To je bruka i sramota da ih ne imenujem koga je vodio da mu radi intervju negde u parku 500 metara od Bele kuće. Dajte, molim vas, to je jedno nacionalno poniženje, ali šta hoću da vam kažem? Ali samo jedna sitnica, ja se izvinjam. Da budemo realni, pazite. Trebao je onoga trenutka, znači kao što nije trebalo da se valja u Briselu po podu, nije trebalo da sedi na onoj hoklici. Kada je sve to prošlo, znači kada je sve to prošlo, ne možete da očekujete posle svega toga da će on u zadnjoj sekundi da ustane i da kaže ja neću. Molim se. Čekajte, mi pričamo o Aleksandru Vučiću. Ma mi pričamo da o nekome ko nema ličnost. Da je njegova psihologija i da je sve to urađeno i da je namerno takav čovjek takvog psihološkog profila postavljen na to mesto i gledajte naše lidere, svi su bili labilni, svi su imali određenu dijagnozu. Znači, pustite da je on imao slobodnu volju. Dobro, evo sad, samo ovako volju. Da, pošto vi kažete, izvolite. Pravi se dijagnoza i pravi se profil čoveka. Šta će Americi onda ovakav čovjek koji znaju da bi ja ustao datle? Gde je interes onda?
Vidite kako dolazi. Pa ne razumete. Znači da pojednostavim pitanje. Pričate o vama. Pričam sad o meni. Ali ako vi niste predsednik. Ako je meni, da, ali sam čovek koji pretendem da bude predsednik i čovek koji će dobiti podršku da bude predsednik. Ali upravo predsednik. Što sam vas malo prepitao, nemate deklarativnu, vi imate tihu podršku i upravo... Nenade, nemojte od mene da očekujete da mi izlačite od mene na takav način da vam to odgovorim, jer neću da vam odgovorim. Sad već izlačite na jedan način, moram da kažem bez ljutnje, perfidan da vam kažem. To vam neću dati odgovor, ne zbog vas, nego neću dati zbog službe koja će gledati ovo. Znači, ja to neću da radim, jer sam ozbiljan političar, imam ozbiljan dogovor i znam zašto sam ovde. I znam šta ću da budem u interesu zemlje. Ali hoću da vam kažem jednu stvar. Ako je Amerika tako loša i tako sve, a znaju moj profil, kakav je moj profil, psihološki profil, čovjek čvrstog stava, pravi nacionalista Srbin, a ne pričam kao ovi drugi, nego branim stavove gde treba, na pravi način. Šta će im ovakav čovjek koji sutra može da im ustane od stola? A oni hoće takvog čovjeka. Zašto? Zato što imaju čist interes prema Srbiji da pomognu Srbiji bez iživljavanja i bez maltretiranja, bez pljački. Eto, to je ta razlika između one Amerike i ove Amerike. Sad smo došli do suštine. To je poenta. A kako ja podršku imam i sve? Dobro zna Aleksandar Vučić kako ja imam podršku. Pitajte ga kako imam podršku. I pitajte ove druge kako sam živ izašao. I šta se dešavalo sve. I što je kad sam zaglavio u bolnici, otišao tri dana bio u bolnici i mogao stojati na noge od straha. Jer je rečeno šta će se desiti ako se meni nešto desi. Nije to tako. I nije zlato sve što sija. I na autobusu piše banka, a vi uđete u autobusu i kaže platite kartu, idete stanice te i te. I ovo više nije ta situacija na koju je Srbija navikla. Na poltrone, na ljude bez kičme, sa kojima će da brišu patos. Jer to nisu republikanci. Republikanci imaju stav. I nemojte da nasedate na priče da mu je bilo ko dao poštovanje. Zna se kako se daje poštovanje jednom predsedniku. I to je jedna bruka i sramota istorijska za Srbiju. Zoran Đinđić je sedeo sa Bušom stolicu do stolice. I tako se dočekuje. I onda pričamo priče. I dobro znamo mi šta on priča tamo i kako on kuka i plače i moli. Da nema jedne konferencije za štampu. Pa više je bilo konferencije za štampu gde su dolazili demokrate na konferenciji republikanaca na našem regionalnom sastanku. Onda pričamo o 42 zemlje. Ovde je poveo Lakrdiju jednu iz Srbije da oni radi intervju s njim. Ajte, molim vas. To nije Srbija. To nije predsednik. On ne predstavlja mene. On predstavlja skupinu lopova i kriminalca sa kojima se okružio da isisava naše živote, da maltretira nas, da pljačka zemlju i da nam maltretira sada i decu. I to nije politika. Ovo je politika. Ovo su stavovi, ovo su planovi, ovo su rešenja, ovo su odluke. Ovde nema šale, jer Srbija nema više mesta ni za jedan promašaj, Nenade, ni za milimetar promašaja. Nisam ja toliko pod observacijom zato što sam budala i što ne znam šta pričam ili što sam nesposoban da ovo uradim. Pa što me ne puste na nacionalnu televiziju? Što me ne stave na sučeljavanje sa bilo kojim liderom druge stranke? Pogledajte ovo Lakrdiju što su napravili. Govorio sam, moram da se vratim na to. Ja sam govorio da je cijela priča Lakrdija, Sergej Trifunović i sve. Evo sada daje ostavku na mesto predsednika. Završio posao, uzeo novac. Kao Saša Janković. I sve se došlo na ono što je Nikola pričao. Na sve. Ava Beli i cele druge priče. I mislite da sve to ne zna. I mislite da sve tu treba još neko kao što je Trifunović ili kao što je Đilas ili Obradović i Vučić. U čemu je razlika? Pa Šešelj je od njih ozbiljne političari, jako je krnik, zlotvor koji treba da u zatvoru. Ljudi menjaju politike, menjaju stavove. Ja ne menjam politiku i ne menjam stavu. Imam svoj čvrst stav, imam pravac kojim idem, imam izlaz iz ove situacije, znam, hoću i mogu. Znate šta, nije poenta samo koliko hoćete ili koliko znate, nego kako ćete da sprovedete to? Ja imam rješenje, evo, i afirmišem se deklarativno, javno, ne ulizujem se i levima i desnima. Moj pravac, Amerika, Engleska, Izrael, izlaz iz situacije za Srbiju. Možda je to pogrešno, možda nije, ali to nije razlog da ako vi smatrate suprotno,
da ste za istok, za Rusiju, za Kinu i sve, da ja trebam vas da mrzim zbog toga. Jer vi imate svoje gledište, rešenje problema za Srbiju, smatrate da je tu. Ja smatram da je ovde. To je naše. Naša zajednička misao, zajednički cilj i vama je interesno živite bolje. Sigurnije, zdravije i mene. Samo imamo različito gledanje. Možda oni imaju neke svoje interese, druge, možda imaju zadatke. Ja nemam zadatke. Ja imam cilj koji je opravdan mojom patriotskom željom. Mojom dužnošću da ostavim nešto dobro Srbiji, kvalitetno, sad kad je najgore, najteže. Tad će uspjeh biti veći. Znate, Nenade, to je ta razlika između mene i svih njih. I ovde, kad neko bude republikanac, on zna zašto je republikanac. I zna kuda ga vodim. I zna da neću promeniti mišljenje. I ako smo rekli to nećemo zbog toga i toga. Ali ovo hoćemo zbog toga i toga. E, zato sam ja siguran partner. Zato sam ja 7 godina pod skenerom svih, pod lupom svih. Da vidimo koliko je istrajan. Došao mi je jedan moj sagovornik, jedan ozbiljan čovek, analitičar, koga su mnogi vrbovali da im budu u kampanjama. Pa kaže, zadnjih 2 godine smo gledali da li ćeš da preživiš, kako ćeš da se ponašaš. Jer ja ono što preživljam i čemu sam izložen, ja i moja porodica, to ni jedan čovek nije izložen s tima, kamoli jedan političar. Znate, ja ležem sa mišlju i moja čerka i moja žena, da li ćemo da se vidimo, šta će se desiti na ulici, ko će napadne, kakva će sad nova ujdurma, lažna krivična prijava, upad sa maskama, pištolji, lome kamere, policajci. Što ako ste došli regularno da me uhapsite, što ste lomili kamere? Sve ima, sve smo ih snimili, pomerali kamere, bez naloga za hapšenje. Gde su ti političari? Pod kojim pritiscima su? Pustite onoga kuma od Đilasa da čovjek dozvoli sebi takvu, da kažem, glupost, da se izrazim, da kaže da je u sporazumu bilo da će Amerika da da svakom Srbinu $1000. Zamislite tu i durmu, koje to mešetarenje, igranje sa narodom, takvim stvarima. Jer hoće da prikažu Ameriku i Trumpa kao Nikogoviće prevarante, kao što je Dinkić obećavao po nagovoru Tadića za 1000 evra. Kažite mi za kraj 2 pitanja, jedno kratko, imamo onu aferu groznu, napad na Novaka Đokovića, kažu da su predsjednik Vučić i predsjednik Trump pričali malo o tome, imate li se znanje šta su pričali? Evo, molim vas, to je toliko nebitna stvar šta su oni pričali za njega, čovjek gradi svoju karijeru, ja nisam ni za ni protiv, ono što sam dužan da znam o njemu i ono što mi stiže, mislim, moram javno da kažem, stižu mi obaveštenja da je neko od njegove porodice, uže i tekako umešan u neke mini hidroelektrane gde se reke stavljaju cevi. Jako blizak njemu. Pričate o Đokoviću? Da, pričamo o Đokoviću i porodici, o familiji jako bliskoj. Znači oni o kome se radi. Znate, to su stvari koje on ne treba sebi da dozvoli kao jedan sportista sa renomeom i čovek koji ima ozbiljne milione. To se tako ne radi. I da se dobijaju negde tereni sumnjivo i tako dalje. Znate, oni ako su pričali, pričali su u tom kontekstu. Je Trump pričao, eto sad kad me vučite iz jezik, da mu da do znanja da zna šta se dešava. U tom kontekstu. Inače, šta je trebao? Vučić da dođe kod Trumpa i da Vučić kaže da je Đoković prvi na listi. Ajte, molim vas. Ajde, ozbiljite se. Znate, Nenade, nisu to stvari, nego mu je dao do znanja da zna šta se radi. I nije to tako slatko baš. I nije to veliki patriota koji je premestio se da živi tamo negde se ne plaća porez. 0 porez u Monte Carlo za njega. 0 porez na dobitu. Ali da ne bude sada da imam nešto protiv, ne čestitam mu na uspehu, strašan je teniser, uporan je bio i tako, ali mnogo ga je porodica pokvarila i mnogo loših poteza je uradio kao patriota. Daju fondove odakle, da ne pričam, nemojte da mislite da ne znam. Znam sve, ali smatram da nije sad trenutak da otvaram tu temu i da pričam o njemu. Ali o njemu je pričano u tom kontekstu, da nije baš to tako sve cvečka i da se zna da su povezani poslom, porodično.
Hajde se krede malo relaksiramo stvar, pošto smo dosta zaoštrili oko ovog pitanja Donalda Trumpa i Aleksandra Vučića. Kažite mi, prošli su crnogorski izbori, čitali smo o suncu slobode koji nam dolazi dole iz Crne Gore. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Podeljen. Imao sam priliku da pričam pred izbora sa, nećemo da ga imenujemo zbog situacije sad kakva jeste, čovjek je sada u vlasti tamo, dao sam savete dobronamerne i da se ujedine ukupna opozicija i tako dalje, delovao mi je da je to pošteno i smatram da ne trebamo da osudimo nikoga sada na početku. Čestitam na toj pobedi građanima Crne Gore, onima koji su išli kisli po snegu i tako dalje. Ono što mi se ne sviđa, govorio sam onda, smatram da su izmanipulisani. Imam ja, onako, ja nemam nikako pravo ni glasa tamo, niti verujem da moj glas može da utiče na bilo kakve promene u Crnoj Gori, ali ne bih komentarisao s ome da me niste pitali. A da ne bi ispalo da neću ili ne smijem da odgovorim, ja sam političar koji u principu kažem šta mislim. One sporazumi se, ne sviđa mi se par tačaka, mislim da je, čak mi liči mi na rukopis Mila da je neki tačke sporazuma su bile zbog njega. One ko se nadao i ko je razmišljao da će oni da ponište odluke prethodne vlasti, ja sam rekao da se ne nadaju i da se to neće desiti, evo pokazalo se da sam bio u pravu, nažalost. Pokazalo se i da na koji način je crkva stopirala narod, da se desi narod i sve vreme je narod bio pod kontrolom. I to su radili maestralno na taj način i dobro je što nije bilo žrtava i tako dalje. Samo se bojim da ne bude, da je ovo bio neki, kako vam kažem, tihi 5. oktobar u Crnoj Gori koji se desio onako, stihijski se desio kao neminovnost. Ali mislim da ovo nije kraj priče i da je Milo suviše, kako vam kažem, ozbiljan političar, spreman na sve dogovore i manifetluke, jer oni nemaju dovoljno iskustva da mogu sa njim na takav način, da mogu da se obračunaju na takav način. Oni su sad ušli u političke vode, to je voda gde on pliva fantastično. Da su ušli u narodne vode, u ono što narod hoće, da bude zaista u ime naroda, tu bi ga pobedili. Ovako će, mislim, izgubit će na duže vreme, izgubit će, afirmisat će se ko je tu, ko i ko je šta. Ja ne bih želeo da budem u pravu, nažalost, uvek budem u pravu, nažalost. Voleo bih da ovo bude prvi put da grešim, ali ono što od srca želim, želim da ova promena bude stvarna, želim da im se ostvare sve njihove želje, ono za što su se zalagali, želim da ne dozvole da iko podeli taj dole narod na Crnogorce i Srbe, Milogorce, jer to će u tom temperamentu i ambijentu trajati dugi niz godina. Neće imati kraja prebacivanja i mržnje. Pogotovo ako se prenese na mlađu generaciju. Znate kakav je taj narod dole, specifičan, temperamentan. Ono što im želim, neka im Bog bude u pomoći. Mislim da... A onaj političar koji je pričao sa mnom, želim ovom prilikom da mu poručim da ne zaboravi šta smo pričali tada i kakav sam mu savjet dao. Mislim da taj savjet može puno da mu pomogne. Eto, samo to mogu da kažem. Gospodine Sanduloviću, bilo mi zadovoljstvo kao i svaki put. Nenade, i meni, ušli smo onako, što se kaže, u jednu finu polemiku, zdravu polemiku, uz uzajamno poštovanje. Iako se negde nismo slagali, baš smo se dijametralno razlikovali u tome, ali je bilo svrsishodno i dobro će biti za gledaoce i slušaoce vaše da shvate i, kao vam kažem, ozbiljnost ove emisije, da svako na svoj način izvuče neki svoj zaključak o ovome, izvuče zaključak i o vama kao čoveku koji, mislim, da radi dobro svoj posao, iako postavljate pitanja ozbiljna,
nezgodna za političare, sagovornike za mene apsolutno prihvatljiva, za druge ne. I smatram da će neko izneti neki svoj zaključak o nekim mojim stavovima, predlozima i onome što predstavljam. Eto, to je to. Hvala vam na ovom zadnjem komentaru i jako mi se dopada zato što često slušam te kritike na svoj račun i od ljudi, pa zašto ti napadaš, pa ne znam. Prvo, ja stvarno nikog ne napadam. Vi ste meni vrlo simpatični, ovako privatno i dragi, kao i većina mojih gostiju, nemam nikakvih, kako da kažem, ličnih animoziteta ni prema kome, jer ne bi na kraju krajeva sedeo i pričao s nekim sat ili dva. Prvo to. A drugo, ja ne razumem jednu stvar, to mi nikako neće biti jasno. Zašto ljudi očekuju da zaboravljamo, recimo, vi se sjećate, tu smo negde, Baneta Vukašinovića, Đoku Vješticu, ekipu, znači i ovih beogradskih, daleko sam ja od njih, ali novinara, pa i samog Duška Radovića kao vrstvog. Hoću da kažem, ljudi koji su imali svoj stav u razgovoru sa sagovornikom, pa i gospođe Polak isto, koja sjajno radi svoje emisije. I to su ljudi koji, jednostavno smatram da mi smo zaboravili, mi danas imamo jednu potpuno novi tip intervjua gde ovaj postavlja pitanje, ovaj to odgovara, ovaj mu ne postavi pod pitanje, prosto čekaj, mislim, ako hoćeš tako, evo ti bre, sedi za kameru, izdeklamuj to, a da ne mogu kao građanin jednostavno i kao neko, eto, prosto što vi kažete iz naroda, da pitam ono, čekaj bre, stani, zašto to tako, šta misliš o ovome, čekaj. Znači, bez ikakve, ono što ste vi rekli, ako mi je po pitanju, recimo, ove situacije u Vašingtonu, Donalda Trumpa se razlikujemo 180 stepeni, to ne znači da mi ne možemo da pričamo. Apsolutno, Nenade, poenta je, prvo da vam kažem, vaš taj stav koji imate prema svima jednak, će dati karakter i oblik vaše emisije, bit će prepoznatljiv po tome. Jer vi niste došli da se dodvoravate nikome ovde i ovde ne trebate to da radite. Vi ovde trebate da postavljate ona pitanja koje interesuje vaše pratioci i slušalce. Oni koji očekuju od vas da budete njihov glas. Tako je. I tu nema udvaranja i tu nema ljutnje. Vi imate svoj stav i ja imam svoj stav. Ja kažem ne slažem se, vi kažete ovde se slažem, ovde se ne slažem. I to je apsolutno, kako da kažem, civilizovan način razmišljanja i suprostavljanja mišljenja. Ali dajte mi argument. Mi smo, na primjer, u nekim stvarima ostali totalno da se ne slažemo, iako nismo mogli totalno da argumentujemo, jer je nezgodno argumentovati. Ali ono što hoću da kažem, da ne ulazimo sad u priču, vi trebate da zadržite vaš taj stav, to vas deklariše kao nezavisnog novinara, voditelja svoje emisije, dajete jedan karakter i ozbiljnost emisije. Vaši gosti, svi posle mene i oni pre, moraju da znaju da imaju ispred sebe sagovornika koji će pitati ono što ih i boli, ono što ih ne bi voleli, ali ono što građane Srbije interesuje. I ono što je vrlo bitno, sutra bilo koju funkciju budem imao, ja moram da odgovaram na pitanja ljudi koji očekuju od mene da im rešim problem. Zbog toga mi daju glas. I ja uvek kažem, niste glasali za mene, vi ste glasali za sebe. Ja predstavljam ono što vi hoćete i ja trebam da ispunim ono što vi hoćete. Kako ću da artikulišem na jedan politički način, diplomatski, da to sprovedem, to je moje umeće, znanje ili neznanje. Zato mi dajte poverenje da to uradim. Znači, za u budućnosti, svi oni koji kažu glasat ću za vas, nemojte da glasate za mene, glasajte za sebe, za svoj bolji život, za čoveka kome verujete koji će ispuniti ono što vi hoćete, što tražite od njega. To je političar. A ne političar da nameće svoje, kao što ovaj nameće, život, razmišljanje, način života, da li ćeš, nećeš, oslobađam, ne oslobađam, plaći, smeji se. Nije to političar. Mi smo zamenili ovde uloge. Mi smo ovde izvršioci pukih naređenja dobronamernih od građana. Ja sam ovde da sprovedem vaše želje. Zato mi dajete tu mogućnost da to sprovedem. I ne glasate za mene, glasate za sebe.